Zdravo drugari, dobrodošli u još jedan video na kanalu Trilogija neba. Ovog puta je to dugo očekivani video o manga kolekciji, updateovanoj manga kolekciji. Dosta vas je tražilo update, ja sam najavljivala ovaj video u prethodnim videima, nagovestila sam da sada u kolekciji imam preko 500 voljuma. Izbrala sam pre neki dan, čini mi se da ima 525, nisam apsolutno sigurna, ali da, mislim da je to trenutno sad ta brojka i nisam nikada zapravo zamislila da ću imati toliku manga kolekciju, ali eto, tu smo. Postalo je realnost. Na današnji dan kada snimam, a to je 13. januar 2023. Na današnji dan 2021. je izašao prvi moj video o manga kolekciji. Tad sam imala preko otprilike 300 voljuma. Tako da eto, bukvalno 2 godine od objavljivanja tog videa sad snimam ovaj, koji će izaći u nekom momentu, verovatno tek krajem februara, jer treba da izađu raznorazni neki videi pre toga. Zanimljivost koju mogu da podelim s vama, koja je behind the scenes, ono, da sam bukvalno, jedno, 5 videa snimila u roku od nedelju dana, jer prosto takav mi je bio raspored, morala sam da snimim to sve odjednom. I zato će možda ovi svi videi malo da budu clusterfuck u smislu kad sam šta gde rekla, kad će šta da izađe, jer sva što se dešavalo u mom životu, to ćemo vjerojatno i da pričamo u prvom videu koji će izaći ove godine. Upisala sam dodatne studije na jednom fakultetu koji se bavi 3D game art animacijom. Dodatne stvari su se lične promenile u mom životu. Projekti vezano za moju knjigu Pratnja su se dodatno, ne da kažemo iskomplikovali, ali su se proširili na nekom profesionalnom nivou. Tu se sad svašta nešto dešava. To ćete da budete obavešteni kada sve bude bilo spremno. I nešto se također dešava na frontu domaćeg manga izdavaštva. Nadam se da ću uskoro moći da pričam o tome, ali da, mnogo toga se desilo. Za ovih par meseci, u 2020. također, evo sad na početku 2023. Svašta želim da vam kažem, samo moram da dobijem zeleno svetlo da možemo zapravo da pričamo o tome. Tako da, zbog svih tih stvari morala sam da snimim brdo videa u roku nedelje dana. Nekako sreći u nesreći, ispostavilo se da sam zadobila neku povredu na ramenu, odnosno to je stara moja povreda koju sam dobila još na faksu tamo davno 2013-14. Koja nikada zapravo nije zarasla. Išla sam sad dodatno na neke preglede, neka snimanja, ultrazvukove i šta već je ovo ono. Ne znam se tačno šta je, ali verovatno je u pitanju zapravo vrat i mišići vrata, a ne rame. Tako da jako je čudno. Trenutno se bavim time, pokušavam da se rehabilitujem i jel te, iskoristila sam taj moment pauze od posla da zapravo snimim sve ove videe, pošto znam da će mi biti haotično, neću moći da snimam sve ove videe kada bih ja zapravo žela i kada bi trebalo da se snimi. Tako da ovaj video je snimljen 13. januara, izaći će u nekom momentu. Ne bih da preterano dužim ovaj uvod, je već previše dugačak, pokušat ću da ovaj video bude kraći nego prošli put, iako imamo mnogo više mangi. Nadam se da ćete uživati, a ako vam se dopada sadržaj na ovom kanalu, lupite jedan dobar like, ostavite komentar, subscribeujte se na kanal i posetite naravno Patreon. Trenutno imamo 2 tira, čarobnjak i razbojnik, svratite tamo, pogledajte šta to sve znači. I ako ste u mogućnosti, podržite ovaj kanal i na taj način. Ukoliko ne, svakako ste dobrodošli i hajde da se družimo u komentarima. A sada, hajmo da vidimo šta sve imamo u svojoj kolekciji. Ok, skinuli smo sve dekoracije sa polica i sada mogu lagano da krenem da snijem. Sreće što je danas 13. januar, sunčan dan, za razliku od svih prethodnih koji su bili onako mračni, kišoviti, nikakvi. Tako da ovo je znak. Na ovoj prvoj polici imamo malu kolekciju artbookova. I dalje planiram da uradim jedan video koji će pričati o tome, ali sada zaista nisam u mogućnosti, nemam vremena. Ali da, bit će sigurno jedan video tu. Ovo je jedan deo artbookova, na drugom mjestu gdje su zapravo stripovi su drugi artbookovi. Nećemo mnogo o tome. Ajde da krenemo ovoga puta sa ove police. Ljudi koji prate ovaj kanal od ranije znaju da sam ja stari fan mangi anime, da sam krenula da skupljam mangi od prilike 2007. i 2008. godine. Da mi je jedna od prvih mangi bila zapravo Case Closed, koju sam kupila u nekadašnjem platou, koji je bio na sadašnjem mestu Velike Laguna Delfi knjižare, gdje opet imaju jel te mange. Jedna od prvih mangi koje sam čitala jesu bile The Gray Man, Death Note, Fullmetal Alchemist, Naruto. Također i anime, prve su bile Naruto, Bleach i slično. Naravno, tu je bio Ghibli i to je sve mene katapultiralo u pravcu profesionalnog umetnika, animatora, strip autora, ilustratora. Iako imam skoro 30 godina,
I dalje sam ogroman fan, i dalje skupljam i dalje redovno čitam i gledam. Tako da, eto, to je mali uvod da prosto znate odakle dolazim. Što se tiče mog ukusa, veoma sam svaštar. Volim svašta da probam. Nemam diskriminaciju prema žanrovima. Moja kolekcija je onako možda netipična. Ima svega i svačega. Obožavam prelep crtež, zanimljivi crtež, ali obožavam i priču. Pošto jesam ja to objavljeni pisac, obraćam dosta pažnje na to. Generalno sve što je u mojoj kolekciji ja to preporučujem. Generalno kada kupujem stvari za svoju kolekciju, to su stvari koje sam već čitala, ako ne kompletno, onda veliki deo na netu ili gledala. Vrlo retko se događa da kupim nešto što je potpuno onako blind buy, mada ima takvih slučajeva. Kupujem naravno i domaće stvari, mada nažalost mnoge stvari koje su se sad pojavljivale, to sam već imala u kolekciji pa ne mogu da podržim domaće izdavače, ali da, kupujem i domaće stvari. Nemam problem da čitam mange na srpskom. Takođe znam i nemački, tako da će biti nekih mangi i na nemačkom, koje su nažalost trenutno samo i dostupne na nemačkom. Tako da ne mogu se, da kažemo, legalno kupiti na engleskom, ali su zato dostupne na netu, tako da ono, čitajte, nemam ništa protiv. Imam i par naslova na japanskom. To su uglavnom naslovi koje zaista obožavam, ali nažalost ne postoje na engleskom tržištu u štampanoj formi, ali volim prosto da ih imam kao podsjetnik, jer neki od tih naslova koje imam na japanskom sam najviše puta reridovala. I generalno, kada pravim svoju manga kolekciju, uzimam naslove koje volim da reridujem, imam želju da reridujem i znam da ću ih često čitati, tako da su zato oni u mojoj kolekciji. Naravno, to nije uvek slučaj, naprimer, ne skupljam generalno shonene, jer su oni previše dugački za mene i to mi je jako naporno, a i previše mi je skupo da ih sve imam. Na svu sreću, kod nas ima par shonena koje bih zaista žela da imam, i na svu sreću naše domaće izdanje su prilično jeftina, tako da to mi je omogućilo da imam te naslove u svojoj kolekciji. Takođe sam jedan od kolekcionara koji nema potrebu da skupi sve brojeve iz nekog naslova. Ja sam počela svoju, nazovimo, karijeru kolekcionara tako što sam prvo kupovala volume u kojima se dešava nešto što je meni najdraže iz tog naslova. Tako da ćete primetiti da imam neke naslove tipa Fullmetal Alchemist na engleskom. To je jedan voljum samo koji mi je omiljeni deo, onda sad kad je Čarobna knjiga objavila, onda sam odlučila da ga skupim celog. Naprimjer, Bleach imam isto tako samo dva voljuma gde mi se dešava nešto omiljeno iz tog naslova, tako je na primjer i SciShield 21. Tako da ako primetite tako neke random brojeve, to je generalno zato što je to moj način da imam taj naslov, ali da zapravo ne puknem ogromne pare jer nemam, a i nemam toliko prostora. E sad, ovo je bio drugi deo tog nekog uvoda, neki mali behind the scenes kako ja to skupljam i kako razmišljam dok skupljam stvari. Pa hajde sada konačno da krenemo na manga kolekciju. Ok, dakle, krećemo od ove police kao što sam nagovestila. Prošli put smo krenuli od one veće, gde je uvek bio double stacking, znači u dva reda sam ređala mange. Ovde mi je sad lakše prvo da snimim, pa hajmo tu. Prvo da vidimo šta ima. Imamo prvi volum Wandering Islanda od istog autora koji je radio Emanon. Preporučujem da pogledate kratak video na kanalu Četvrti magi. On je uradio analizu Emanona, vrlo zanimljivo. Ovo je, na primjer, jedan naslov koji sam kupila apsolutno blind, zato što me je fascinirao crtež. I radi se o devojci koja na nekom malom ostrvu je poštar, vozi mali avion i prenosi tako pakete po ostrvu i saznaje za neko drugo ostrvo na kome se valjda nalazi neko bogatstvo i sad hoće da to istraži. Postoji drugi voljum, izašao je, nažalost, manga jako sporo izlazi i nažalost to je Dark Horse. Dark Horse je poznat po tome što mu naslovi odlaze autoprint i jako onako dalje izlaze, tako da ja mislim da je sad jako teško naći prvi voljum ovoga. Mislim da drugi i dalje ima, ali nisam ga kupila jer čitala sam ga na netu, ceo voljum je skoro bez dijaloga, veoma je zanimljivo opet nacrtan, ali ne dešava se nešto specijalno u njemu. I bilo je mnogo drugih naslova koji su mi bili prioritet, tako da preporučujem ovo ako želite stvarno lep crtež, ako želite ovog mangaku dalje da istražite, ali verovatno je bolji naslov Emanon. Look Back je, ja mislim, jedno apsolutno remek delo Tatsuki Fujimoto koji je poznat po Chainsaw Manu i ranije po Fire Punchu. Imam Chainsaw Man u svojoj kolekciji, uživala sam u njemu zaista, ali Look Back me onako pogodio nekako i po ličnom, zato što baš govori o dve mlade umetnice koje iz nekih drugih, da kažemo, na izgled razloga ulaze u svet mange, odnosno u svet stvaraoca. Dolaze iz drugačijih backgrounda.
Svaka ima svoje mane i vrline u smislu šta mogu da stvore, kako stvaraju i one kreću zajedno da rade na zajedničkoj magiji. I to je, da kažemo, površna priča ovog naslova, ali naravno Tatsuki Fujimoto onako voli da pošle jedan curveball i da vas apsolutno uništi dok čitate bilo šta njegovo. Pored toga što ovde zaista govori o jednom iskrenom pristupu umetnosti, gde sam se ja veoma pronašla kao mlada umetnica, gde između ostalo govori o tome zašto zaista bilo ko od nas želi da se bavi umetnošću koja apsolutno onako nije generalno potrebno. To je profesija koja nije potrebna, apsolutno nije od bitnog značaja, ali zapravo prikazuje koliko je zapravo ključna ta profesija, zato što svi mi koji ulazimo u umetnost samo želimo da stvorimo nešto što će doneti zadovoljstvo ljudima koji konzumiraju tu umetnost. I to je na kraju ovde poruka u smislu svi mi prolazimo kroz te faze gde prvo nam se dive što znamo da crtamo kao mladi, a onda kada se mi uozbiljimo i želimo da nam to bude profesija, onda nas svi onako gledaju kao da smo čudaci i nije im jasno zašto želimo da se bavimo nečim što je toliko, jel te, nebitno. Nije egzaktno, pa ne možeš ni sam da proceniš šta je zapravo dobra umetnost, šta nije. I svi misle da je to gubljenje vremena i da to nije prava profesija i prosto ne shvataju kakve smo mi to osobe. I prolazimo kroz sve te, da kažemo, predrasude i na neki način i ono pljuvanje, da kažemo. I onda se na kraju dana zapitamo, Bože, zašto smo uopšte krenuli ovim putem? Šta nam je ovo trebalo u životu? Mislim, to sam se ja pitala 1000 puta. Ali na kraju dana onda vidimo nekog ko uživa u našoj umetnosti i setimo se zašto smo zapravo krenuli tim putem i to je meni bilo veoma onako emotivno i iskreno. Mislim, između ostalog, setila sam se ja kako mi je bilo kad sam prvi put videla recenziju svoje knjige na nekom random Instagram profilu. Neko koga nisam poznavala je napravio objavu vezanu za moju knjigu i ta osoba je uživala u mojoj knjizi i ja sam bila u fazonu kao toliko sam se mučila. Kroz takav sam pakao prošla da bi ta knjiga bila izdata, ali onda se desi da neko nešto napiše ili da neko prokomentariše i da bude srećan što je naleto na vašu knjigu, na vaš rad i onda se setite kao dobro da sve to ipak vredilo. Ali to je opet samo jedan aspekt toga, to je jedan aspekt koji je mene pogodio, a drugi koji me je bukvalno rasplakao jeste to što apsolutno verujem da je Tatsuki Fujimoto napravio ovaj naslov i zbog ove poruke o kome već i govorim. Ali prvenstveno mislim da je napravio ovaj naslov kako bih prokomentarisao užasnu tragediju koja se desila studiju Kyoani u Japanu 2019. godine. Ja mislim da je bio jul ili jun u tom nekom periodu je u studio, glavni studio Kyoani, animation studio koji je radio Free, K-On!, Violet Evergarden, znači prelepe animacije. U taj studio uleteo potpuni ludak sa ne znam koliko litara benzina i prosto zapalio to mesto i uspeo da ubije 36 ljudi, umetnika, osoba i da još toliko ljudi povredi i na neki način im ostavi ožiljke za ceo život. I ne samo što je, jel te, ubio sve te ljude, već je uništio i sam njihov rad i prosto pljunuo na njih onako na najgori mogući način. A njegov razlog zašto je to tako nešto uradio je bio to što je on verovao da su oni ukrali neku ideju koju je on imao u nekom momentu. Što je, ono, ne znam, to je meni toliko bilo strašno kad sam čula te vesti i znam da sam plakala jer me to toliko pogodilo jer sam ja isto umetnik, animator kao i svi ti ljudi i mislim, stvarno je bilo strašno, nemam reći za tako nešto. E pa i ovde se nešto slično događa što je Tatsuki Fujimoto jako lepo prikazao i on mi postaje jedan od omiljenih mangaka zato što, okej, on stvarno ima lude momente, Chainsaw Man je prepun budalaština i specifičnog humora, jako je zanimljiv po crtežu, ali ono što mi ga izdvaja od svih ostalih je što ume tako da vam zabode nož onako u srce, kada ne očekujete, na jedan jako prelep način. Po tome me podsjeća na Kaori Ozaku koju takođe imam u svojoj kolekciji i pričat ću o njoj malo kasnije. Tako da preporučujem Lookback, to je samo jedan ovaj kratak one shot. E, to je jedna od prvih stvari koje sam ikada preorderovala kad sam videla da će da izađe. Ja sam ga čitala na netu i bilo mi ono, bila sam pozvano kao ovo mora neko da uzme i hvala Bogu uzeli su. Tako da, ok, ovo je bila duga priča o Lookbacku, neću pričati ovoliko o ovim naslovima, ali žela sam da malo posvetim vremena ovom naslovu. Zaboravila sam
da zapravo pričam o njemu u nekim od svojih prethodnih nabavki. Ne znam zašto sam zaboravila da pričam o njemu, ali da, look back, prelepa stvar. Sljedeća nove police je Until I Meet My Husband. Neću mnogo o tome da pričam, pošto sam o ovom naslovu detaljnije govorila u videu kad sam putovala za Budimpeštu, tako da bacite pogled na to. Blue Flag, jako lepa manga kompletirana u 8 voljima. Na prvi pogled klasičan neki ljubavni trougao, međutim veoma zreo određen taj ljubavni trougao. I dodatno zanimljiv zato što se ubacuju određeni LGBTQ momenti koji su jako opet zrelo razrađeni, postoje jako dobre diskusije vezane za tu tematiku. Tako da zaista preporučujem, crtež je opet prelep. Ono što me podsjeća na ovaj naslov i ono što želim da imam u svojoj kolekciji je My Love Mix-up, koji je sličan na ovome, samo što ima više onako humora i mnogo je slađi. Što ne čudi s obzirom da My Love Mix-up je radila mangaka koja je radila My Love Story. Tako da, Blue Flag i ako hoćete nešto slično tome, My Love Mix-up. Children of the Sea je isto jedan od jako retkih naslova koje sam kupovala potpuno blind. Kupila sam ga zbog crteža. Veoma onako filozofski naslov i zbog toga težak za čitanje, zato što u nekim momentima nema mnogo dijaloga, u nekim momentima su ti dijalozi onako prilično teški i filozofski i dosta sporo radnja ide, ali govori o deci koja su na neki način povezana sa morem, sa vodom i provlači se tu i neka ona ekološka poruka. Tako da zanimljivo je, ima animirani film koji je apsolutno onako prelepo nešto. Tako da preporučujem Dorohedoro, lud naslov, potpuno otkačen naslov sa otkačenom anime adaptacijom koja je jako dobra i jako je onako CG. Spominjala sam često ovaj naslov kada sam govorila, na primjer, o naslovima, strip naslovima poput Sage. Ako želite tako neko ludilo, to je Dorohedoro. Veoma specifičan crtež. Kao što možete vidjeti, ima jako zanimljive oboje na stranice, dobre detaljne razređene pozadine koje me ponekad podsjećaju na Tekken Concrete film. Također je jedna ogromna preporuka za taj film. Real, verovatno moje omiljeno delo Takehiko Inoue, govori o košarci, ali o košarci koju igraju ljudi sa hendikepom u kolicima. I osim što je jel te sportski naslov, govori i o raznim vrstama hendikepa, tako da je veoma informativno sa te strane. Naravno, Takehiko Inoue je poznat po Slam Dunku, Vagabondu, svi znamo kakav prelep crtež ima, tako da i Real ima takav prelep crtež. Bio je do skoro na hiatusu, mislim da se vratila manga i mislim da sad redovno izlazi. Velike preporuke, ovo je jedan naslov koji bih volala da se pojavi kod nas. Kao što se, na primjer, pojavio Oblik glasa koji sam isto govorila, znači Silent Voice, odličan naslov za naše tržište, jer osim što je, jel te, dobar naslov, veoma je edukativan, tako da može da prođe i u školskim bibliotekama, tako da Real. After School Charisma, naslov koji sam uspela da sakupim bukvalno u momentu kada je odlazio out of print. Tako sam imala sreće da skupim sve osim četvrtog koje sam posle jurila i na svu sreću našla sam ga u jako dobrom stanju. After School Charisma govori o klonovima istorijskih bitnih ličnosti. Tako da imamo, na primjer, likove kao što su Bonaparta, Sigmund Freud, Adolf Hitler, Nightingale, koja je poznata, koliko mi se čini, sestra iz Prvog svjetskog rata britanska, Jovanka Orleanka je tu takođe. I svi ti naši klonovi idu u određenu školu i ta škola naravno nije samo škola, već ima svoju agendu i mi saznajemo u nekom momentu zašto su oni klonirani, koja je njihova svrha. I zanimljivo je prosto ovaj naslov čitati zato što je jako su zanimljivo određeni svi ti klonovi. Mislim, svi mi znamo ko su ti ljudi iz istorije i svi imamo neke ideje kakvi su oni po ličnosti bili. I onda je zanimljivo gledati kako je ova mangaka, koja je jedna od mojih omiljenih, interpretirala sve te ličnosti. I toliko je zanimljiv sam plot, ta cela misterija, šta se tu događa, da li su samo oni klonovi, da li postoji više klonova tih ljudi, zašto ih uopšte neko klonira, zašto su ti ljudi u istoriji bili toliko bitni, da li bi ti ljudi bili velikani da, kad bi se rodili, jel te ovo sad naše doba kad se rađaju ovi klonovi. Ima jako dobre priče o etici i, na primjer, činjenica da mi je jedan od omiljenih likova Adolf Hitler, mislim, govori dosta toga. Ovdje na rohu imamo sam kraj Okua, u top 10 mojih omiljenih naslova ikada. Već sam smorila pričajući o ovom naslovu na ovom kanalu, apsolutno koristim skoro svaku priliku da ga spominjem, jedan apsolutni masterpiece, ko voli Why the Last Man, volet će ovo. Za one koji su propustili moje konstantno pričanje o ovom naslovu, to je prosto jedna alternativna istorija Japana, ali i sveta, gde se u nekom momentu pojavljuje Red Pox,
znači crvene neke boginje koje napadaju gotovo isključivo mušku populaciju i u nekom momentu u Japanu muška populacija toliko opane da sve poslove moraju da preuzmu žene. Međutim, pošto je Japan jako tradicionalni dan danas, postoji taj moment i ovde, tako da svi vladari koji su bile žene su zapravo zapisani kao muškarci. Sve je i dalje jako onako podređeno, jel te, kom rodu pripadate. Tako da su veoma zanimljivo određene muško-ženski odnosi kroz celu priču. I pošto pratimo onako vekove kroz ovu priču, vidimo kako se sve to razvija i kako se stvari menjaju kada dođe jedan vladar, odnosno carica na vlast, kako je onda drugačije kad dođe druga i šta se događa kada u jednom momentu zapravo dođe konačno muškarac na vlast. Mnogo je zanimljivo, ima svega i svačega. Imamo čak i ark gde priča o tome kako da se napravi vakcina i onda borba oko vakcine i onda kako zapravo većina ljudi se između ostalog bori da vakcina ne postoji zato što hoće da zadrže određene svoje položaje. Završava se negde onako u doba, jel te, Shinsengumija, znači dolaze i stranci, pa onda kao, kako sad Japan koji ima tako izvrnutu istoriju komunicira sa ostatkom sveta za koji nisu sigurni da li su i oni proživjeli tu epidemiju ili ne, kako pokušao da se odbrani od stranaca koji pokušavaju možda da stave Japan pod svoju kontrolu. Veoma je cool. Prilično istorijska manga, ali prepuna neki način akcije, iako akcije nema. Pritom, ono što je veoma zanimljivo meni je to što je pisana u nekom starom šekspirovskom engleskom koji se zapravo menja. U nekom momentu primetite kako se taj engleski modernizuje i kako počinje da liči na ono što mi danas znamo. Tako da, pružite šansu, završeno je u 19 voljuma. House of Five Leaves, isto jedan od mojih omiljenih, govori o grupi ljudi u nekom tom samurajskom periodu, koja iz određenih razloga kidnapuje sinove bitnih ljudi, bogatih ljudi i traži otkup. Ta grupica od tih petoro ljudi koji su u tom nekom malom timu kidnapora, svako ima svoj razlog zašto je tu. Ima jako zanimljivih odnosa među njima. Crtež je takođe veoma specifičan. Radila je Natsume Ono koja je jedna od mojih omiljenih mangaka što se crteža tiče. Veoma onako podsjeća na grafiku i to na linorez. Ima onako prelepo radi oči. Ne znam zašto. Ja sam fascinirana sa očima. Tako da, zaista preporučujem. Naš glavni lik koji je ovaj, i naravno okej, ovaj, ali on ima veoma zanimljiv backstory i veoma zanimljiv, prosto nevjerovatan razlog zašto kidnapuje ljude. Tako da, preporučujem House of Five Leaves. Dolazimo do Pluta, jedan od mojih omiljenih dela Naoki Urasave. Zaista bih volila da se Naoki Urasava pojavi kod nas u jednom momentu na domaćem tržištu. Trenutno njega imam samo Pluto koji je kompletiran i imam prva 4 voljuma Monstera koje sam krenula ponovo da čitam. Monstera sam mnogo, mnogo davno gledala, nisam ga nikad čak ni odgledala do kraja, prosto se ne sećam skoro ničega. Tako da sam veoma uzbuđena da krenem ponovo da čitam Monster i mislim da ću zaista uživati. Pluto mi je mnogo cool zato što se vezuje za samu Tezuku i na njegovog astroboja. Govori o razno raznim robotima koji se spominju manje ili više u astroboju. I prosto govori o veštačkoj toj nekoj inteligenciji, o robotima kao ljudima. Svašta se zapravo tu provlači, a radnja počinje tako što u nekom momentu shvatimo da neko ili nešto ubija sve te robote koji su postali bitni za tu civilizaciju i u istoriji zato što su se borili u nekom velikom ratu koji je doneo trenutni njihov svetski poredak. Veoma zanimljiva stvar, prelep crtež Naoki Urasave. No Longer Human od Junji Ito, u prošloj manga kolekciji sam prilično dosta pričala o njemu, po meni je apsolutno najbolje Junji Itovo delo. Volim ja i neke njegove horore, ali nisam ogroman fan, prosto nisu mi strašni, a previše su mi gadni, tako da mi ne odgovaraju, ali No Longer Human je stvarno neko teška neka priča koja me dosta pogodila kad sam je čitala prvi put. Baš me onako smorila u pozitivnom smislu, mislim i u pozitivnom i negativnom, onako baš me dovela u neko stanje depresije koje generalno ne volim da sam u stanju depresije kad završim sa čitanjem mangi. Iz tog razloga, na primjer, ne volim Gudna i Pumpuna. Ali ovde mi je nekako baš prijelo i imala sam osjećaj kada sam pročitala nešto zaista prelepo. Naravno, Junji Ito je ovo radio po romanu Osamu Dazaja, koga verovatno svi znate iz Bungo Stray Dogs kao onaj jedan od glavnih likova.
kome daje glas Mamoru Miyano. Osamu Dazai je napisao No Longer Human, Junji je ovo prelepo adaptirao i dodao je neki svoj mali flair koji me zapravo na kraju i onako dokusurio sa tom nekom emocijom. Ja sam ovo kupila pre nego što je izašlo naše izdanje od Stalkera. Preporučujem i to izdanje, bacite se pogled na to, apsolutno mislim da je najbolje Junji-itovo delo, a nije horor. Mada ima elemente njegovog horora, zato što je to Junji Ito, naravno. Bright Story od Kaori Mori, jedna zaista prelepa, prelepa manga. Ne mogu baš najbolje da pokažem ovaj prelep crtež, jer imam samo jednu ruku dok ovog snimam, a i ne znam koliko će YouTube da me kazni što pokazujem do stranice, međutim do sada nisam imala problema sa njim, ali da, prelepa priča, na izgled problematična, zato što imamo kao govoreni brak između naše glavne junakinje koja ima tako 18 godina, malo Karluka koji onako ima 10, 11, 12, ali zapravo nije, zato što govori o njihovom zaista iskrenom prijateljstvu i govori o njihovim običajima, o ovoj kulturi koja je zaista fascinantna, o načinu njihovog života, kako love, kako žive, kakav odnos imaju u porodici, kako se sad ta dva klana imaju odnos sada kada su kao se zbližili zbog ovog braka. I jedan od isto jako zanimljivih likova koji se ovde pojavljuje jeste čovek koji dolazi, jel te, iz naše poznate civilizacije, i on dolazi tamo da bi istražio njihovu kulturu i pisao njihovoj kulturi. I kroz, na neki način, njegove oči mi upoznajemo ovaj, da kažemo, Bliski istok, i pratimo i njega i ostale. Ima mnogo, mnogo likova i mnogo, mnogo kultura. Zaista je prelepo. Zaista preporučujem. Od ove mangake takođe možete čitati Emu, koja je isto onako zaista prelepa manga. Sad shvatam da sam zaboravala da spomenem Sayuki kao jednu od prvih mangi koje sam ikada čitala. Sayuki je definitivno jedna od prvih mangi. I možda je najviše na mene uticala što se tiče moje knjige, u smislu kako su dijalozi pisani i kakav je odnos između četvorice naših glavnih likova. Govorila sam o ovom naslovu baš detaljno u starom videu o shonen žanru, gde sam između ostalo spomenula da je ovo adaptacija romana Journey to the West. I zaista svim srcem preporučujem. Sayuki ima više delova. Ovo je glavna priča koja je skoro, da kažemo, reprintovana. Bila je godinama out of print. Ja sam imala u svojoj kolekciji stare random neke Tokyo Pop naslove. Trenutno i dalje imam neki random naslov sa Yuki Reload, koji je zapravo nastavak ovoga. Nadam se da će raditi reprint toga, mada nisam još ništa čula vezano za to, ali bilo bi zaista dobro. Znači, ima sa Yuki, sa Yuki Reload, sa Yuki Reload Blast, sa Yuki Gaiden, ja mislim, i sa Yuki Ibun, koji, ja mislim, trenutno i dalje izlazi. Nesreća je to što Kazuya Minekura često ima problema sa rukom i prosto jako retko izlaze ti čapteri. Nadam se da će završiti u nekom momentu priču, pošto je stvarno dobra kombinacija avanture, mračnog, mitologije. Ima svega i svačega. Znači, naši veoma šaroliki junaci se bore protiv jokaja koji su japanski demoni. Jako cool stvar. Siva, potpuno siva stvar, jer ni naši junaci nisu baš najbolji ljudi. Mnogo cool. Čitala sam skoro ponovo. Apsolutno me i dan danas drži fenomenalan dijalog, fenomenalni odnosi. Čula sam da će da izađe Nendoroid za Sanzo. Nadam se da to znači da će izaći Nendoroidi za ostale likove. Mada, sa druge strane, bojim se ako se to desi da ću pući pare na njih, a možda to ne bi bilo pametno dati pare za 4 androida i Sayuki, ali da, s obzirom da sam kupila sve androide koji su izašli za Degreymen, a Sayuki mi je ono u rangu Degreymena, možda dve omiljene mange ikada, mislim da će mi biti jako teško da se kontrolišem ako pored Sanzoa najave i ostatak ekipe. Ne, želim, a s druge strane ne želim da se to desi. Pored ovih divnih mangi imamo Makoto Yukimuru, koji je jedan omiljenih mangake. Prvo imamo Planetes, novo Dark Horse izdanje. Ovo sam kupila opet mnogo, mnogo pre nego što je izašlo ovo naše domaće, ali mnogo mi je drago što je izašlo domaće, zato što je Planetes stvarno dobar jedan sci-fi
i nadam se da to znači da ćemo možda dobiti i Vinland sagu. Kad smo kod Vinland sage, u top 10 mangi ikada, zaista jedno remek delo, prati istorijske ličnosti kao što su Thorfinn i kralj Canute. To su vikinzi, mislim, šta ćete više od toga? Prelepa avantura, prelep crtež, dobra akcija, dobro psihološko razređenje likovi. Canute mi je jedan od omiljenih likova ikada. Thorfinn ima jedan od najzanimljivijih character development ikada. Ljudi često kažu da kad krene onaj, ne znam, slave ili farmer arc, kako ga već nazivaju, da im tada postaje dosadno, ali ja sam, brate, ne, tad zaista dolazimo do dubine Thorfinna i cijele ove priče i zaista je fenomenalno. Nisam kupila nove volume od prošle manga kolekcije, prosto se kockice nisu složile, ali zaista želim da nastavim da skupim i želim da ga skupim cijelog, pogotovo sad što su najavili da će uskoro biti završena manga. Ako je to tačno, zaista volim da imam cijelu. I s obzirom da sam dobila novi prostor za mange, mislim da će se to i desiti. Pošto neke stvari sam prestajala da skupljam i da kupujem zato što sam bila u fazonu, ok, nemam dovoljno prostora, moram da se samo kontrolišem. Zato, na primjer, ovde fale ovde neki brojevi. 3, 4, šta već. Ono, zato što sam bila u fazonu kao, ok, nemam prostora, uzet ću samo omiljene delove za sada. Tako da, eto, ali da, Vinland Saga definitivno želim da je kompletiram i definitivno se nadam da će izaći i kod nas na domaćem tržištu u jednom momentu. Nasa kao The Valley of the Wind, apsolutno remek delo Hayao Miyazakija, svi znamo za film. Prvo je postojala manga, manga je mnogo detaljnija, ima više likova koji se ne pojavljuju u filmu. Naravno, kao i uvijek, prelep crtež. U ovim izdanjima imamo i neke watercolor, znači u boji stranice. Znam da postoji ono ekstra super box edition sa tvrdim koricama, to je isto super. Ako možete da nađete, kupite. Ako ste fan Ghiblija, Hayao Miyazakija, ovo vas neće razočarati. Pored jednog masterpisa, drugi masterpis, ova polica je samo prepuna masterpisa, žao mi. Naravno i pratnje tu, haha, kao masterpis. Ok, moving on. Akira, mislim, šta više reći za Akiru? Bukvalno, otac sci-fi-a, cyberpunk-a. Mislim, zaista, pored Alite i Ghost in the Shell, ovo je bukvalno definisalo na neki način sci-fi, stvarno. Na američkom tržištu, a onda i u cijelom svetu. Odlična stvar, opet, kao i za nas, ako postoji film, ali film je možda obradio, tipa, dva voljuma ili tako nešto. Znači, priča je mnogo drugačija. Mislim, nije drugačija, poenta i dalje tu, ali mnogo je dublje, ima mnogo više stvari. Likovi su mnogo dublji. Mnogo bolje određeni, tako da preporučujem Akiru, definitivno. U ovom ovde ćošku imamo dve novele za Death Note, koji prošle su 2 godine i dalje ih nisam još pročitala, nisam prosto stigla, ali dobro. Svakako, drago mi je što ih imam u koleksiji, jer obožavam Takeshi Obatin crtež, mnogo je uticao na mene. Generalno, jedva čekam da sednem da ih čitam, ali stvarno nisam imala vremena. Nešto drugo bilo prioritet. Razmišljam se da li da malo krenem da skupljam i novele, pogotovo što su sad krenuli da izbacuju novele od kineskih autora. Ljudi koji me znaju da obožavam Modao Zluši i sve od tog autora, izašlo sad im neki drugi naslovi koji me zanimaju. Razmišljam da li to da krenem da skupljam, ali sam u fazonu kao, možda ne treba da ulećem i u novele, kad imam već mange, artbookove, stripove i figure. Mislim da ako uletim i u novele, da će to zaista me uništiti, ali dobro. Tu je spomenuti Duh u oklopu, Ghost in the Shell, zaista prelepo izdanje Darkwooda i s obzirom da mi je dosta ljudi rekao da je ovo opet autoprint otišlo, dosta ljudi želi da ima ovo, pošto je zaista dobro izdanje, apelujem na Darkwood da uradi reprint, ako je ikako moguće. I još jedan masterpiece Buda, jedno od najboljih dela od Osamu Tezuke. Definitivno moje omiljeno posle Feniksa. Nisam još pročitala sve od njega, treba još Black Jacka i između ostalog treba i Budu da se podsjeti malo, pošto sam zaboravila. Iz nekog razloga moja memorija je sve gore i gore kako godine odmiču, pogotovo kad binge-ujem stvari, a trenutno mogu samo da binge-ujem stvari. Nemam vremena da gledam nešto onako redovno svaki dan ili svake nedelje. Tako da, binge-ovanje možda nije dobro za moju memoriju. Prosto zaboravljam više stvari kada binge-ujem. Ali da, Buda, naravno govori o Budi sa dosta Tezukinog flera, prelep njegovo kadriranje, njegov neverovatan crtež. On je zaista bog otac, praotac mange. Zaista više ne postoji ni jedna jedina mangaka koja kadrira kao on. Zaista je imao maštu, umeo je da unese tu umetnost u stripu još onako onih 60-ih godina prošlog veka. Tako da ako ste
ste umetnik, ako želite da pišete mange, morate apsolutno makar neku njegovu, na primjer Dororo ili Astroboja ili ove njegove kratke tipa MW. Morate nešto od njega da pročitate jer zaista ima tako dobre fazone, tako je maštovit i iako je njegov nekako možda humor u nekim momentima zastareo, i dalje je veoma inspirativan. I ajde da krenemo od prvog reda u ovom double stashingu, ja imam od posljednje police. Imamo prvo Naruto, prva četiri, moj omiljeni ark u Naruto. Imam još jedan volume Naruto na engleskom, to je volume gde se govori o Kakashi, ovo je prošlosti sa Obitom, također jedan moj omiljeni deo. Mislim, logično, pošto mi je Kakashi apsolutno omiljeni lik u Naruto. Zaista onako dobro razrađen lik i jako, jako tužan lik. Sada da kažemo pozitivnim srećnim krajem. Čelični alhemičar, Full Metal Alchemist, apsolutni ono, must read, najbolji shonen ikada i dan danas mi je veoma cenjen, apsolutni klasik, mnogo sam srećan što, ne mogu da kažem da su me poslušali, ali što sam imalo ipak osjećaj da će neko prepoznati i uzeti Full Metal Alchemist i što ću ga imati u kolekciji, pošto sam godinama razmišljala da li da puknem pare, da li da kupim boksac ili tako nešto. Svi su čuli za njega, ne znam više šta da kažem o njemu. Ako ulazite tek u manga, ako niste sigurni od koje manga da krenete, uzmite Čeličnog alhemičara, nećete se razočarati. Možda će na početku biti malo sporo, ali brate, kako se radnja posle razvija, kako se likovi menjaju, kakvi se novi likovi ulaze u miksi, mislim, apsolutno savršena mešavina svih mogućih žanrova, trodimenzionalni likovi, nevjerovatno dobar izgrađen magijski sistem. Brate, bukvalno u rangu Avatar The Last Airbendera, znači te dve stvari, ono, jedna pored druge stoje po kvalitetu izgrađenog sveta, a tu je onda i One Piece. Znači te tri stvari, savršenstvo. After Hours, jedan prvi Yuri u mojoj kolekciji, trenutno jedini. Nisam neko ko generalno čita Yuri. Ovo sam kupila u jednom od prvih izazova na kanalu. Pročitala sam, nije ništa specijalno, lepa pričica da se uđe u taj žanr, drago mi je što sam je pročitala, bavi se malo muzikom, stvarno je lep crtež, tako da nije loše. Ako niste čitali nikada Yuri do sada, nema ničeg previše eksplicitnog, možete da probate sa After Hours, uđite u taj žanr ako vas zanima. Attack on Titan, dugo sam razmišljala da ga imam u svojoj kolekciji, najviše zbog prostora. Ali onda kad sam shvatila da ću imati novi prostor i kad sam shvatila da Darkwood sada redovno reprintuje stvari, bila je novogodišnja akcija, bila sam zvonu kao ok, krećemo da skupljamo Attack on Titan, stvarno jedno od najboljih anime ikada, nisam još odadala do kraja, tako da bez spoilera. Ali zaista, jedan od prvih naslova gde sam bila zvonu kao brate, ja ovo gledam i čitam i kao ne mogu da pretpostavim šta će se dalje desiti, što generalno mene je jako teško iznenaditi u priči, onako imam dobar osjećaj za feeling šta će se desiti. Ovo je bila jedna stvar koja ono kao, uvijek mi je falila jedna stvar da mi konačno onako se sve kockice sklope i slože. Tako da, stvarno, Attack on Titan, odlična stvar. Tsubasa, jedan od mojih prvih mangi i moja definitivno omiljena Clampova stvar. Ovo je zapravo bila prva stvar koju sam čitala od Clampa, a zapravo bi trebalo da se čita jedna od posljednjih, zato što se u Tsubasi pojavljaju svi mogući likovi koji su se ikada pojavili u svim drugim Clampovim delima, kao što su XX Colic, X, Cardcaptor Sakura. Opet, dosta je uticalo na moju knjigu, a moj omiljeni lik je definitivno Fai i zato sam i kupila ovaj voljum. Ovo je bio jedan od prvih voljuma koje sam ikada kupila. Govori se baš o njegove prošlosti ovde. Nažalost, ne preporučujem anime zato što anime nije obradio celu mangu. Između ostalog, dosta je onako PG-13 napravio tu mangu, izbacio mnoge mračne stvari, između ostalog potpuno izbacio Five u prošlost, koja je onako veoma, veoma mračnjak. Nije čak u originalnoj anime bila ni Tokyo Revelations arc, koji je također veoma onako fucked up arc, na jako dobar način. Tako da animu ne preporučujem, ima zanimljivu muziku, to je dobro. Animacija nije, da kažemo, najbolja, doduše. Kasnije kad su radili ovu za Tokyo Revelations arc, tu je bila sasvim ok animacija. Ali generalno, ako želite da doživite priču Tsubase, čitajte mangu. Na početku se čini da je prilično onako blaga manga, onako avanturistička manga, da se ništa neće pretrano loše desiti.
da je prilično onako epizodična i da se ništa ne povezuje. Međutim, u nekom momentu shvatite da je od samog početka ovo igra, da je ovo jedna ozbiljna partija šaha i da se mnogo, mnogo stvari dešava istovremeno i da je prilično fucked up. Tako da, preporučujem Tsubasu. O Biometamorfosisu sam dosta pričala u svojoj nabavci sa sajma knjiga. Ovo je bio, da kažemo, poklon od Foxy. Uživala sam tamo možete da čujete moja mišljenja o ovom naslovu. Iz protesta preskačem i neću uopšte ništa govoriti o Made in Abyss. Ko prati ovaj kanal zna zašto. Izbacit ćemo ga. Žao mi je Foxy. God damn it. Okay. Evo sada jedne male korekcije japanskih naslova. Sada me ubijete, ne mogu sjetiti kako se zove ovaj naslov na engleskom, god damn it. Napisat ću u videu kako se tačno zove. Dugačak je naslov i zaboravila sam stvarno, ali govori o realnom princu iz istorije koji je doveo budizam u Japan. Veoma je cool, ovo je rađeno od mangake koja pripada grupi Group 24, koja je meni veoma zanimljiva i omiljena grupa mangaka. One su bukvalno transformisale Shoujo i zadale osnove za yaoi, tako da veoma su zanimljive, veoma su im čudni naslovi, veoma su im onako specifični naslovi. Kao što vidite, crtež je zaista onako čudan, podsjeća malo na one kineske stare slike. So yeah. Preporučujem sve mangake iz te grupe Group 24, jedna od najpoznatijih Hagiomoto, koja nažalost jedva da postoji na engleskom tržištu. Ali da, od Hagiomoto, The Cruel God Reigns, Marginal. To su, ja mislim, dve obavezne za čitanje. I također, ako želite iz te grupe da pročitate ili da možda gledate nešto što je stvarno super, to je Terae. Tako da ti neki naslovi, ovaj naslov, znači Marginal, The Cruel God Reigns i Terae, to će vam biti dobar uvod za tu grupu i da shvatite koliko su bile zanimljive, drugačije te priče i koliko su zapravo uticale na razno razne naslove koje ste verovatno kasnije čitali. Moonchild. Jedan od mojih omiljenih kao WTF naslova, spominjala sam je u razgovoru sa Foxy na ovom kanalu kad smo imali ono veče sa šmekarima. Naslov koji ima sve i svašta u sebi, mislim ljubavni je, imamo bića koje su kao ribe iz svemira koje dolaze na zemlju radi razmnožavanja. Znači kao što naše ribe onako idu uzvodno da bi došle do svog mesta gdje će položiti jaje i sve. One dolaze na zemlju i traže svog partnera. Tako da imamo onako vibe sirena, pošto se provlači i jel te Andersenova bajka o sirenama, ima taj neki čudan svemirski aspekat. I onda u sve to je između ostalog umešan i Černobilj. Mislim da je to sve što treba da znate, uđite u ovaj naslov i uživajte u ludilu, mislim, meni je mnogo drag, mnogo mi je lep crtež i neke likove su mi ovde mnogo, mnogo dragi, tako da žela sam da imam ovaj naslov, pošto on je u nekom momentu davno, davno postojao na engleskom tržištu, ali je apsolutno autoprint i skoro da je nemoguće naći ga za normalnu cenu i onda sam rekla kao, hoću da imam jedan voljum, čisto da se podsjetim da postoji i da mogu da ga čitam na netu, tako da, Moonchild. Jedan od mojih omiljenih naslova ikada je definitivno jedan naslov koji sam najviše puta reridovala, a to je Rookies. Pored Haikyuu i Yaishou 21-a, moja omiljena sportska manga ikada, govori o bejsbolu i to o timu prepunom delikvenata. Svi ti delikvente su toliko meni realno ovde opisani, tačno ono, razmišljam i kao, brate, imala sam ovakvog tipa u školi, to su takvi odnosi bili i žao mi je što, na primjer, mi nismo imali u školi ovakvog profesora kao što je ovaj naš, jel te, mladi profesor koji je glavni junak i koji zapravo napravi ovaj tim. Žao mi je što svaka škola nema takvog nekog tipa koji bi izvukao iz svih nas ono najbolje. Žao mi je što ne postoji na engleskom licencirano. Ne znam zašto njegova dela nisu dostupna na engleskom, ali dobro. Seven Seeds, također jedna od mojih omiljenih manga ikada, također je jedna manga koju sam onako čitala jedno 1000 puta. Nemojte gledati anime, anime je loš. Iako ima super voice cast, znači ne mogu da verujem koje su sve ljude sakupili da voice-uju ovo, ali animacija, ajde, animacija kao da kažemo nije loša, ali adaptacija je loša. Prosto je apsolutno loša adaptacija. I žao mi je što je to tako, jer mislim, Seven Seeds je jako, jako poštovan u Japanu. Veliki je naslov u Japanu, ne postoji na engleskom tržištu. Sada su najavili od
Shetamura se zove Sensei Mangaka. Najavili su od nje jedan naslov. Ja sam onako nekako očekivala, kada je ovo dobilo anime adaptaciju, da će se konačno pojaviti i na engleskom Seven Seas, ali to se nije desilo. Sada su najavili jedan je naslov, ali ne Seven Seas, nego nešto drugo što trenutno još izlazi, tako da mi je jako čudno. Ne znam zašto je ovaj naslov apsolutno nemoguće dobiti na engleskom tržištu, ali dobro. Preporučujem Seven Seeds, avanturistička post-apokaliptična priča. Ljudi iz celog sveta su provalili da će se desiti kataklizma i onda su raznoraznim istraživanjima došli do toga da svaka zemlja izabere po nekoliko timova, da izabere određene ljude u svojoj državi koje će, da kažemo, da zamrznu i napravit će sistem da se ti onda ljudi probude u budućnosti kada se zemlja ponovo stabilizuje nakon te kataklizme kako bi jel te živjeli, kako bi obnovili čovečanstvo. I u svakom timu postoji po 7 izabranih, zato se zovu i 7 seeds. U Japanu postoji 4 plus 1 tim. Taj 1 plus 1 je veoma specifičan tim i zaista je dobro. Ima toliko likova, ali sve ćete da ih zapamtite jer su svi na neki način bitni i svi imaju tako dobru dinamiku. Tako da stvarno je dobra stvar. Jeste da kažemo shoujo, ali ne tipičan shoujo. Stvarno je dobar. Ovo ovde je jedan mali artbook za Seven Deadly Sins. Evo malo ću da ga prelistam, ali baj da kad budem radila tu artbook kolekciju onda ću da ga malo detaljnije prelistam da ga vidite. Historija je također jedan od mojih omiljenih historijskih mangi. Kada preporučujem Vinland Sagu, preporučujem i Historija. Kada pričamo o Parazajtu, spomenem i Historiju zato što je Parazajt radila ista mangaka. Historija je govorio o Eumenesu koji je bio, znači, istorijsko realna ličnost i on je predvodio, između ostalog, vojsku Aleksandra Velikog u nekim bitkama. Eumenes je ovdje glavni lik, ali se tu pojavljuje i Aleksandar Veliki i raznorazni drugi likovi kao što su poznati filozofi iz Grčke. Jako dobro kadrano, jako dobra priča. Ako volite Parazajta, volit ćete i ovo, iako su apsolutno drugačije tematike u pitanju. Tako da, Historije. Ne mogu ja da imam nijednu malu kolekciju da nemam BL u toj kolekciji, tako da ovo je BL u ovoj maloj japanskoj kolekciji, koji sam se nadala da će se pojaviti na engleskom tržištu, pogotovo što jedna stvar od ove mangake postoji, ne smijem da listam, pošto jeste malo eksplicitno u nekim momentima, ali to što postoji je zapravo još više eksplicitno, nije tako dobro kao ovo, tako da ne znam zašto su uzeli taj naslov, a ne ovo. A o čemu se radi ovde? Radi se o momku koji je Amish, koji odlazi na svoju room springu. I sreće onda našeg drugog junaka koji je, da kažemo, profesionalni igrač. E sada, ono što je zapravo odlično u ovom naslovu, pored prelepog crteža, jeste to što ni u jednom momentu se ne proziva kultura Amisha, već vas nekako uvlači u njihovu kulturu i objašnjava neke stvari i daje vam i pozitivne i možda negativne stvari u toj kulturi. Tako da nemate osjećaj na kraju kad njih dvojica budu zajedno, nemate osjećaj da je on kao pobegao od Amisha da bi mogao da živi. Ne, jer to apsolutno nije poenta ovoga. Tako da ako vas malo zanima kultura Amisha, što je mene generalno privuklo ovom naslovu, ako volite BL, ako volite prelep crtež, preporučujem ovaj naslov. Za ovu mangaku također preporučujem, kažemo, spin-off ovoga, gde se govori o drugim likovima iz amiške kulture, koji su također napustili svoje selo, a zove se, ja mislim, Goodbye Jean ili tako nešto, koji opet vam predstavlja na jako zanimljiv način tu amišku kulturu. Ovo ovde, ovo sam spominjala u jednom od prethodnih videa, ovo je bio poklon za moj omiljeni Gundam, Gundam 00. Ovo sam kupila zato što iz nekog razloga Della K. Ichikawa, koja je veoma popularna u Japanu, ne postoje na engleskom tržištu uopšte. A ne postoje ni na nemačkom, što je meni jako čudno, jer Nemci uzimaju razne razne naslove, pogotovo ako su u pitanju BL naslovi, toga ima svega i svačega na nemačkom. Ali iz nekog razloga K. Ichikawa i dalje ne postoji. Od K. Ichikawa apsolutno preporučujem Blue Sky Complex, jedna od najljepših BL-ova ikada, koji realno nije eksplicitan toliko. Mnogo je lepa priča između njega koji je naizgled delikvent i njega koji je naizgled štreber. Dakle, jeste high school romance, ali prilično onako realna. Oni su mnogo slatki zajedno, bavi se nekim realnim problemima. Ako želite da uđete u BL, ladno možete da uđete preko Blue Sky kompleksa koji dan danas izlazi. Ova knjiga ovde nije zapravo manga, već je, da kažemo, evo, piše ovde desetogodišnjica
rada Kei Ichikawa i ovde su neke njene ilustracije u boji iz raznoraznih njenih mangi. A pored toga ima i kao karakter shitovi, ali imaju kratki neki kao manga skečevi iz ne samo Blue Sky kompleksa nego i iz drugih naslova. I ja kad sam kupovala ovo, ima i ovde intervju koji ne mogu da pročitam pošto na japanskom. Ja kad sam kupovala ovo, uzela sam specijalno izdanje koje je dolazilo i uz ovaj mali starter one shot, koji je zapravo bila njena prva manga koja je objavljena, taj starter. Tako da, eto. Žela sam prosto da podržim mangaku koja stvara zaista dobre stvari i nadam se da će se pojaviti nekada u nekom momentu na engleskom tržištu i da ću moći da posjedujem Blue Sky Complex, to bi zaista želela. Ok, ajmo sad s leva na desno. Night of the Ice. U videu o novogodišnjoj nabavici sam detaljno pričala o Nights of the Ice. Ako volite Votakoi, ako volite Princess Jellyfish, Horimiya, ovo je za vas. Pritom, divan je i sportski naslov, pošto detaljno govori o klizanju kao sportu. Witch Hat Atelier, predivno nacrta naslov, mnogo podsjeća na Ghiblija, govori i o čarobnjacima koji, koliko se sećam crtanjem, prave zapravo magiju. Pokušam da vam malo pokažem kako izgleda ovo. Ovo sam opet davno čitala. Opet, moja memorija nije najbolja. I ovo planiram da re-redujem kada budem radila video posvećen najlepšim crtežima o mangama, pošto ovo definitivno ulazi u tu kategoriju. Ima jedan od najlepših crteža ikada. Ako volite Ghiblija, ako volite magiju, ako uživate u prelepom detaljnom crtežu, ovo je za vas. Dogs je jedna od najmatorijih manga u mojoj kolekciji. Lud naslov, opet veoma zanimljiv crtež. Veoma podsjeća na Black Lagoon po akciji. Opet, davno sam čitala. Znam da se radi između ostalog o nekim underground nelegalnim eksperimentima nad decom, koji je između ostalog ovaj naš, ja mislim da se zove Haine, da je on bio jedan od te dece na kojima se nešto eksperimentisalo. Bado je definitivno najbolji lik ovde. I to ne zato što podseća na neku čudan miks Marion Crossa i Lavija iz The Gray Mana, ne, nego zato što je stvarno, stvarno cool lik. Tako da, ako volite apsolutno ludilo, preporučujem Dogs. I ako volite mračno, preporučujem Dogs. Takođe ima jako zanimljivog lika koji je slep, tako da eto ima i to. Jedina mana ovog naslova je to što Shirou Miwa već godinama se generalno ne bavi mangama, nego samo radi kao concept artist i ilustrator, tako da Dogs i dalje na hijatusu nije završeno. Ja mislim da ima 10 ili 11 voljuma i ima nulti voljum, koji zapravo ja mislim da ima i anime adaptaciju tog nultog voljuma. Phantom of the Night je za ljude koji vole Mushishi, koji vole Mononoke, koji vole Natsume Book of Friends. Ima jako creepy momente, ima vidite sami ove prelepe naslovnice. A o čemu se radi? Naravno, kao i u XXHolicu, ima ova neka misteriozna osoba koja posjeduje misteriozni in, čiji su gosti ljudi koji žele nešto, a za uzvrat moraju njemu da otkriju neku njihovu tajnu, koju nikome nisu rekli i kome nikome ne žele da kažu. I onda, naravno, nastaje haos sa mitološkim bićima, creepy stvarima, so yeah. Dakle, ako ste fanovi svih ovih naslova koje sam spomenula, uživat ćete i u ovom naslovu. Black Lagoon, jedna od omiljenih stvari, fenomenalna akcija sa još fenomenalnijim crtežom. Revi je naravno jedna od najpopularnijih ženskih likova ikada, ne samo zato što izgleda jako cool, nego zato što je kao osoba jako cool. I njena dinamika sa glavnim momkom, koji opet, mozak mi trokira, ne mogu se setim kako se, Rock, jel se zove Beše Rock? I don't know, zaboravila sam. Uglavnom, dinamika dvoje glavnih likova koji su generalno ono želimo svi da se njih dvoje smuvaju je zaista fenomenalna i razvoj tog muškog, ja mislim, Rock lika kroz priču je jako dobar. On ulazi u ovu priču kao neko ko nikada nije ono bio na lošoj strani zakona, a onda se razvija u nekog zaista onako kao ono ozbiljnog krimosa. I njegov ulazak zapravo u priču u prvom voljumu je jedan od najboljih ulazaka likova u priču ikada određena. Ja, na primjer, kad sam ovo prvi put čitala pre skoro 15 godina i gde sam ušla u ovaj naslov potpuno slepo, realno sam mislila da je taj naš glavni muški lik koji se pojavljuje na početku, mislila sam da je on neki sporedni lik koji neće biti uopšte bitan za priču. Jer su ga tako nekako na početku predstavili
Međutim, onda se ispostavilo kako je priča ide dalje da je on glavni baja. Tako da, stvarno je cool i u tom aspektu kako na izgled sporeni likovi postaju bitni likovi, me je podsjetio na Ergo Proxy. Zato što je onaj naš tamo muški lik, em što je dizajniran da izgleda kao apsolutni sporeni lik, em što se ponaša kao jako sporeni lik, ali zapravo ispada da je glavni lik. Tako da. Black Lagoon. Sales at Work, ovo sam spominjala kao apsolutni must za naše izdavače, što mislim da bi bio pun pogodak, mislim da bi prošao jako dobro u školskim bibliotekama, mislim da je jako potreban u našim školskim bibliotekama, zato što na jedan jako zanimljiv način priča o ljudskom telu i kako ono funkcioniše. I generalno ja kad sam ga čitala imala sam flashbackovi svoje gimnazije i bila sam uzmano kao da sam ja imala ovo, mnogo bih lakše pamtila sve što sam učila tamo o ćelijama, o genetici i šta već. Sales at Work se završava u 6 voljuma. Planiram da ih završim do kraja. Mislim da sam čak i naručila treći i četvrti. Pored Sales at Work postoji Sales at Work Black, koji je onako mračniji, zato što se ranja dešava u telu koje generalno uopšte ne vodi računa o sebi. Znači pije, puši, spominju se čak i seksualno neka oboljenja, tako da stvarno je dobro. Magus of the Library, ja mislim da je, da je to jedina maga koju još nisam pročitala u ovoj mojoj kolekciji. Kupila sam ga zbog svih preporuka koje sam videla, zbog prelepog crteža, zbog sinopsisa i to je nešto što jako, jako redko radim. I generalno, nakon mog iskustva sa Made in Abyssom, što opet ljudi znaju koji su pratili moj kanal, koje je moje iskustvo sa Made in Abyssom. A mislim da više nikad sebi neću dozvoliti da kupim bilo šta što nisam već čitala i što znam da mi se sviđa ili ne. Ali verujem da će mi se Magus dopasti zato što ima sve elemente koje imaju i druge stvari koje mi se dopadaju. Mada i Made in Abyss, i Made in Abyss je imao sve te elemente, ali ne mogu sada da budem pesimistična. Dakle, Magus of the Library, nešto prelepo nacrtano, između ostalog sam ga kupila jer sam žela da ga imam zbog crteža i zato što zaista želim da ga pročitam i želim da ga predstavim kako valja u tom videu o prelepim crtežima. Jer mislim stvarno, stvarno je lepo. Još samo kod Danša bi vodila više računa o tome kako seče svoje mange, da sve budu iste veličine, ali dobro. Children of the Whales, ovo sam dobila kao poklon, zašto? Zato što svi znaju koliko obožavam Kanda Yua iz The Greymana i već sam spominjala ovaj naslov da sam ga čitala bukvalno samo zato što mi je ovaj lik me podsjetio na Kandu. A veoma maštovita, kao kvazi neka apokaliptična, mada nismo sigurni da li je apokaliptična, ali postoje gradovi koji žive na pesku. Ljudi u tim gradovima imaju određene magične sposobnosti. Veoma je čudno i zanimljivo i svaka naslovnica je apsolutno remek delo. Opet, jako davno sam čitala, moram ponovno da čitam. I sada, s obzirom da sam ovo dobila, sada onako imam želju da možda sakupim par još njih i da se zapravo vratim da ponovo čitam, pošto ja mislim da su već prešli 15. voljum, da to i dalje ide. Beyond the Clouds, jako lepa priča. Podsjetila me mnogo na Ghibli, pogotovo na onu kratku reklamu koju je Ghibli radio sa onim anđelom koji opet isto pada na zemlju i onda ima ekipicu koju brine o njoj. Znači, googlajte, idite na YouTube i tražite ono Angel, Ghibli, commercial, tako nešto i naći ćete taj kratak film, mnogo lep. Ovde me je mnogo podsjetilo to zato što isto imamo devojčicu koju je ovaj momak, Teo, našao na đubrištu. Ona je pala verovatno sa neba pošto ima krilo, ali ima samo jedno krilo, drugo krilo je odsečeno. I onda je mene odmah podsjetilo na Sefirota, pogotovo pošto ima posle nekih momenta kada ono se nešto uozbilji, kada je besna i onda iz nje izbija neka mračna magija. I onda me je mnogo podsjetilo na Sefirota zbog tog jednog krila. A naš glavni lik, Teo, on je neko koji uvek mašta o avanturama, načitao se Boga oca knjiga, u tim knjigama se uvek pričalo o raznoraznim dogodovštinama, magijama, čudnim bićima koje on želeo da otkrije, ali jel te, život je nije uvek onako kako mi želimo i naravno nikada nije ni otišao na avanturu, ali onda uz pomoć nje mu se sprema jedna ozbiljna avantura, tako da. Lep feel good naslov sa meni jako lepim crtežom. Crtež me je dosta podsjetio na jedan drugi naslov koji ono bi volao da postoji na engleskom, koji se zove Cradle of the Sea, koji isto tako kratak ima, ne znam, 4 voljuma, samo taj naslov, ali je jako lep i meša ono
meša steampunk sa svim i svačim i isto ima ovako neki crtež, dakle preporučujem i taj naslov pored Beyond the Clouds. The Case Study of Vanitas od mangake koja je radila Pandora Hearts, apsolutno prelep crtež, pričala sam detaljno o ovom naslovu u jednom od videa koji govore o nabavci, koji govore o manga shopu kod nas. Po vizualnom i po ambijentu i po, mislim, generalno likovima, malo podsjeća na The Grey Man. Ono što mi se sviđa u ovom naslovu što postoje vampiri, ali nisu baš tipični vampiri i što je ovaj naš Vanitas, glavni lik, apsolutno onako bitch asshole drama queen, znači mnogo je zabavan i Noah je jako zanimljiv lik također. Ima također isto nekih crkvenih ordera koji mnogo podsjećaju na Black Order, tako da da, sve što liči na The Grey Man meni je cool. Također Vanitas ima prilično onako neočekivano zanimljivu ljubavnu priču sa jednom od vampiruša, tako da prilično cool. Frieren, apsolutni hidden gem, koji više nije ni toliko hidden, ljudi su ga otkrili, hvala Bogu. Pričala sam o njemu detaljno u koji je to biše video bio, stavit ću ovdje kako se zvao, tako da pogledajte u njemu detaljno priču, ali da. Ako volite slice of life, ali zaista, zaista odličan određen slice of life sa elementima D&D-a i sa našom glavnom junakinjom koja je besmrtna, mi pratimo nju i njen život i kako ta besmrtnost utiče na nju. Koji Monogatari, jedan BL, apsolutna preporuka, pogotovo za ljude koji tek ulaze u BL. Po jedan, nema ničeg eksplicitnog. Po dva, ovo je jedan od retkih naslova gdje imamo dva glavna junaka. Jedan pripada LGBT community-u, drugi ne. I oni su zapravo samo prijatelji. Znači, uglavnom se desi da se njih dvojica smuvaju, što ono kao ne kažem da se to neće desiti ni ovdje, ali evo imamo već dva voljuma gdje su oni apsolutno samo prijatelji. Što je meni toliko mi je ono fresh, ispunjava mi srce, ono, ne umem da opišem, ono, so yeah, koji Monogatari, apsolutno preporuka. Imamo Oštricu besmrtnika, prvih 18 voljuma od Algoritma, koji više ne postoji nešto, pa bila sam zaista presrećna kada je Čarovna knjiga najavila Oštricu besmrtnika i čekam da im izađe 19. kako bih mogla da nastavim da kupujemo njih i da kompletiram taj naslov. Šta više reći o ovom naslovu, odličan crtež, odlični samuraj, borba, naš Manji je na neki način besmrtan i ta besmrtnost se na veoma zanimljiv način iskorišćava. Imamo jedan ceo ark gde određeni doktori koji su manje ili više ludi pokušavaju da provale zašto je on besmrtan i kroz to njihovo provaljivanje provaljuju činjenicu da ljudi imaju drugačiju vrstu krvi i ne možeš jednom čoveku tek tako da daš krv od drugog čoveka, što je meni ono bilo wow, ne znam zašto me takvi momenti toliko fascinirali, mnogo mi je cool. Ali ono što meni zapravo najviše prodaje ovaj naslov jeste Ano Tsukagehisa, koji je tako, tako dobar antagonista, znači da vidim da li je petica, da. Ano Tsukagehisa tako je dobar antagonista u fazonu, apsolutno ga razumeš, apsolutno čovjek ima pravo. Čak i ono što govori, to ono kao realno, to bi na primjer bio zadatak nekog pozitivca. Samo je način na koji to radi možda diskutabilan. Ali čak ni način na koji radi nije apsolutno uvek diskutabilan. Tako mi je dobar i tako ima cool odnos sa našom glavnom likušom. Tako da zaista preporučujem ljudima ovaj naslov. Ono, ako ne znate šta ćete da čitate od domaćih magiji, Oštrica besmrtnika, Fullmetal Alchemist, to su vam sigurice. Na početku ima možda malo creepy nekih čudnih stvari, ali nemojte to da vas navede da ne čitate to. Pored toga imamo Beležnicu smrti, onaj specijalni one shot sa kratkim pričama. Fina stvar, kupila sam je, želim da imam skoro sve što možda se nađe za Death Note, pošto mi je jedna od apsolutno omiljenih stvari. I odlučila sam se za domaće izdanje ovoga, zato što su ga jako lepo uradili, ima stranice u boji. I između ostalog ovo je izašlo pre nego što je izašlo englesko izdanja ovoga. One Piece, šta reći o One Piece-u? Mislim, remek delo modernog stripa, šta reći. I dan danas izlazi, prešli smo 100. voljom, apsolutno ne planiram da sakupim sve. Ali, evo, sad imam prvi ovaj, da kažemo, Romance Dawn arc, gde se, da kažemo, glavna ekipa skuplja, mada razmišljam, volao bi da sakupim i tu kad dolazi i Chopper i kad dolazi Robin. I onda tako kad počnem da razmišljam, kao volao bi da imam i ovaj deo i ovaj deo i ovaj deo, onda shvatim da bi bilo najbolje da imam ceo One Piece, ali to zaista onako nemoguće. Ali da, piratska avantura, glavna tema ovog shonena apsolutno nisu fajtovi, niti ko je koliko snažan, ni battle scales i ostalo, ne. Point ovoga je found family, Miguvara, odnosno Straw Hat crew. Poenta je priča o porodici, priča o prijateljstvu, priča o nakamama.
i dinamika ovih likova zapravo čini da ovaj nasob i dan danas traje. Nisu to fajtovi. Moji omiljeni likovi definitivno su Sanji, Usopp i Chopper. Mada ima toliko jako dobrih likova. Najomiljenija mi dinamika mi je između Zoro i Sanji. I ne zato što ih šipujem, mada ih šipujem. Nego iz mnogo, mnogo drugih razloga. Skoro sam otkrila jedan YouTube kanal. Opet pisat ću kako se zove. Tako da bacite pogled tamo. Ona ima tako dobre videe o One Piece-u. Skoro je krenula da snima. Tako dobre analize. I bukvalno govori sve ono što bih ja rekla za One Piece. Tako da eto. Uradila je specijalno video za Zoroa, za Sanjija, za Wings of the Pirate King, znači za njih dvojicu zajedno. Uradila je za Trafalgar Law, također jedan od mojih omiljenih likova. Planira da radi još, tako da bacite pogled. Radiant u izdanju Nightcoole. Da nije bilo Nightcoole, da nisu ovo izdali, ja realno ne bih ni se obazirala na ovu mangu, iako sam znala za nju, ali prosto nije me vuklo da čitam i onda sam bila znači kajde da dam šansu i da podržim Nightcoole. I zapravo mi se veoma sviđa. Pričala sam dosta o ovoj mangi u ovom videu, tako da bacite pogled tamo, ali ako volite mešavinu Harry Pottera, Soul Littera, One Piece-a, to je Radiant. Ok, s pomoć Merdevina smo došli do ove police. Orange, jedan od mojih omiljenih šođa ikada, priča o putovanju kroz vreme na neki način, ali bavi se i ozbiljnijim temama na malo realan način. Što je meni uvijek ogroman plus, između ostalog jedna od bitnih tematika jeste samoubistvo. Tako da, zapravo je jako lepa priča, jako se bavi tako tumornom temom. Treba da izađe još jedan specijalni one shot kao što je ovaj. I jedva čekam da izađe i to ću da odmah poručim i da kupim. Our Dreams at Dusk. Ne znam kako bih ovo svrstalo u koji žanar. Ljudi bi rekli da je BL, ali zapravo nije, zato što, mislim, ne govori o boys love, govori više zapravo o LGBTQ zajednici. Crtež je specifičan. Ako ste čitali Nabarino ili Shonen Note, to je ta mangaka, to je taj crtež. Poruke su jako lepe i ono što ja jako cenim kroz ovog naslova je što nikoga ne pokušava da primora da misli drugačije ili da promeni mišljenje. Prosto mu govori svoje mišljenje na jedan jako prijateljski, da kažemo, način. Ljudima koji su spremni da čuju tuđe mišljenje, ovaj naslov može da im nekako otvori oči i da im da neki drugi point of view o kojima nisu ranije razmišljali. Tako da, velika preporuka za ovaj naslov, pogotovo ako vas zanima neka malo realnija, lepa priča o toj zajednici. Pored Classmates, jedan od mojih omiljenih BL-ova, izašao je još jedan nastavak koji se zove OB. To mi stoji na viš listi, treba da kupim. Govore nekako o klasičnoj boys love priči. Znači imamo dva učenika. Opet kao onaj Blue Sky Complex. Jedan je kao kvazi delikvent, drugi je kao kvazi štreber, ne baš. Obojica su u horu, jedan je zapravo u boy bandu, dok je drugi onako pretvara se da zna da peva, zapravo ne zna. Tu je i naš profesor, koji je stara garda, pripada staroj generaciji LGBTQ zajednice. Zapravo je prilično, ako gledate ono dublje analizu i ako malo pratite BL kroz istoriju japanske mange, shvatit ćete da ovaj naslov ima prilično onako komentar na to kako su se pisali likovi kroz istoriju BL-a. I zato kažem, profesor koji je stara garda i ova dvojica koja su nova garda i onda u četvrtom ovdje gdje je Sora and Hara, gdje imamo sudar te mlađe i starije generacije, ali na primjer sada pozitivniji sudar, dok u ovom prva tri dijela imamo malo negativniji sudar te dve generacije. I onda u obu gdje imamo dalje razvoj mlade generacije, kako se još razvija BL kroz istoriju japanskog stripa. Tako da, ako se gleda sa te strane, veoma zanimljiv naslov i u tom smislu. Znači, zaista ima zanimljivu poruku i dublju analizu generalnog žanra. Također postoji prelepa anime adaptacija, odnosno film, koji je zaista uspio da onako uhvati crtež Asumiko Nakamura, koji je veoma onako specifičan, veoma onako floaty, fluidan, opet na neki veoma zanimljiv način crta oči. Da, tako da, ono, preporuka. Sljedeći, I Hear the Sun Spot. Apsolutno preporuka za sve ljude koji razmišljaju da li da ulaze u BL ili ne. Uđite u BL, čitajte I Hear the Sunspot. Ako volite oblik glasa, ili ti Silent Voice, volit ćete i I Hear the Sunspot. Zato što isto govori o jednom liku koji ima oštećen sluh. I ono što ovaj naslov
radi, što ne radi, na primjer, Silent Voice, jeste što u ovu priču ubacuje likove koji imaju razno razne vrste oštećenja sluha. Neki su potpuno gluvi, neki nisu. Nekima vidimo da se sluh pogoršava i kako to sve izgleda, koje su, na primjer, testovi koje oni rade. Dakle, sa te strane je jako zanimljivo. S druge strane, opet, jako lepa ljubavna priča koja nije ni eksplicitna, ono, realno, ja mislim da da li se možda poljube tek u ovom drugom voljumu? Ne, tako nešto. Znači, nema apsolutno ničega što može da vas ono kao, da li je ovo za mlađe, da li je nije za mlađe, znači nema ničega. Nemojte misliti da je BL samo eksplicitno. Znači, nema. Ima svega i svačega. Okay? Znači, I Hear the Sunspot, odlična priča, mnogo lepa priča. Ima još tri voljuma koji se zove I Hear the Sunspot Limit, koje planiram da uzmem. I ima još jedan serijal isto iz ovog I Hear the Sunspot koji tek ono izlazi i tek treba da se završi. Tako da ima dosta da se čita ako vam se sviđaju ovi likovi. Ove dve mange su zapravo prvi i drugi deo jedne iste priče. Iako se zovu drugačije, ali zovu se drugačije zato što ima metaforički značaj zašto se zovu drugačije iako pripadaju istoj priči. Za razliku od ovih ranijih BL-ova koje sam spomenjala, ovaj nije toliko pozitivan. Mislim, na kraju imamo njih dvojicu koji su zajedno, ali mnogo je teško sa psihološke strane njihova veza. I generalno njihova veza ne bi se rekla da je veoma dobro funkcionala i nisu baš najbolji par. Ali sa druge strane, na neki način su jedini koji bi mogli da tolerišu jedno drugo. Tako da je veoma zanimljivo ako ste raspoloženi za neki psihološki read sa BL elementima, preporuka za ovo. Jackass od Scarlett Berico. Scarlett Berico ima razno razne naslove. Jedan od najpoznatijih jeste Jealousy, koji je onako, on je za malo iskusnije fanove. BL-a, Jackass, jako je ovako zanimljiva naslovnica, je prilično onako tame. I zapravo je jako lepa priča između JLT opet. Najizgled delikventa i najizgled štrebera. Čak nije ni delikvent, nego prosto običan student koji je više onako sport i ovo ono. I ima malo teži život, siromašnije od njega koji je onako najizgled štreber, se savršeno uvek ovo ono. I naravno oni su childhood friends, znači znaju se i detinjstva. Ovo je naslov zanimljiv između ostalo zato što se spominje jedna vrsta fetiša koja ih zapravo spaja. I ima jako zanimljive sporene likove koje sam pozvala kao zašto nemamo za ovu dvojicu spin-off i zašto nemamo za ovu dvojicu spin-off, bilo bi jako zanimljivo. Scarlett Berico ima jako lep crtež, pokušavam da nađem nešto što nije diskutabilno, da. Tako da ako hoćete nešto od Scarlett Berico da čitate, a da nije onako malo čudno po plotu i da nema neke diskutabilne momente, to je Jackass. To također važi i za Ranma Rosariju. Jedna od najpopularnijih njenih naslova je Coyote, koji se mogao naći i kod nas u Delfiju. Ja sam bila veoma iznenađena i ponosna što je Delfiju uzeo Coyote, iskreno, pošto je uživam u tom naslovu, ali on je onako isto malo za iskusnije ljude koji nemaju problema sa određenim scenama. Ali ovaj Liquid Cigarettes prilično tame. Zarija opet ima jako lep crtež. Ovo su, da kažemo, prijatelji iz detinjstva na neki način. Priča se dešava u malom mestu gdje se održava neki festival. Ako tražite kratak one shot sa zanimljivim likovima, lepom pričom, to je to. The Tale of the Outcast, jedna od mojih omiljenih mangi koju sam pročitao u 2022. Pričala sam veoma detaljno o ovom naslovu u nabavci koja se desila na sajmu knjiga, ne bih se ponavljala, ali ako volite Black Butlera, ako volite Sherlock Holmesa, ako volite realne priče o ratu, vojnicima i PTSD-u koji se javlja nakon rata, ovo je za vas. I ako volite elemente iz The Greymana, također ovo je za vas. Zato što i ovdje postoji određeni order koji se bije protiv demona. Mnogo cool. I ovaj ovdje lik, Beloku Sikanda. Opet razlog zašto sam probala ovaj naslov i nisam se razočarala, ogromne preporuke. Skoro je izašla anime adaptacija, nisam gledala, ne znam da hoću da gledam, ali nadam se da će dobiti dobru adaptaciju, pošto bi želala da više ljudi zna za ovaj naslov. Kemono Jihen, također detaljno sam pričala o ovom naslovu u ovom videu, gdje sam govorila i o manga shopu. Preporuka za ovaj naslov, lep shonen, How to Treat Magical Beasts, također ako volite magične bića, yokaje, japanski folklor, Slice of Life, to je za vas. Opet pričala sam o ovom naslovu
kada je Tale of the Outcast, znači u onom video nabavka sa sajma. Nikola Traveling Around Demon's World, također u tom istom videu gdje sam pričala o sajmu knjiga i nabavci tamo, govorila sam o ovom naslovu, apsolutno prelep crtež, prelepa kratka mala priča, 4 voljuma samo ima. Ako volite nešto netipično, ako volite nešto što je slatko, ispunjavajuće, ovo je za vas. Seven Deadly Sins, veoma zabavna manga, čitala sam je mnogo davno, mislim da sam čak i gledala prvu sezonu opet jako davno kad je izašla. Nisam je čitala par godina i sad sam se skoro vratila da nastavim da čitam. Trenutno uživam, zato sam i kupila ovaj jedan voljum jer sam bila pod utiskom. Gotar mi je definitivno za sad najzanimljiviji lik. Volim ovu naslovnicu kad su svi tu. Kupila sam jedan mali artbook. Razmišljam da li da skupim dalje, da li da skupim prvih 7 ili ne. Ne znam, vidjet ću. Prilično sam uzbuđena za dalje. Čula sam raznorazne kritike da se zapravo jako loše završilo i bla bla bla. Generalno, ne verujem uvijek ljudima što pričaju o naslovima i izbjegavam bilo kakve spoilere, ne želim da znam. Tako da za sada sam prilično uzbuđena i zapravo me zanima kako se završava. Pogotovo što su svi onako ljudi podeljenog mišljenja ili svi onako pljuju na taj naslov zbog kraja. Podeljene su mišljenja i za kraj za Attack on Titan, pa sam opet veoma, veoma uzbuđena, pogotovo što su podeljena mišljenja. Glavno kad su podeljena mišljenja za kraj nekog serijala, taj kraj je neretko veoma, veoma dobar, makar po meni. One Punch Man, odlična, na neki način parodija na sve onako seinen, shonen, superherojske naslove. Radi ga Yusuke Murata koji je radio Eyeshield 21, pisao je ovu priču One koji je radio Mob Psycho 100, jedan od mojih omiljenih. Da li to spada u shonen? Ja mislim da spada. Uglavnom, jedan od mojih omiljenih naslova, jedva čekam da krenem da gledam ovu treću sezonu koja je izašla i koja je posljednja. One Punch Man mi nije u rangu Mob Psycho-a, ali je prilično dobro, obožavam crtež, najviše zbog toga sam i kupila ovo. Volim Sonika, on mi je toliko mi je zabavno smiješan, tupav lik, so yeah. Parasite, jedan od klasika, dobio je skoro anime adaptaciju koja je malo modernizovala, znači stavila je da se radnja događa u našem modernom vremenu, kao što je, na primjer, to uradila i adaptacija za Banana Fish. Nisam gledala tu animu, ali ljudi kažu da je jako dobra adaptacija, ali ja uvijek preporučujem mangu. To je taj njegov specifičan crtež. Parazit je jako bitan naslov, on je na neki način zadao neke nove stavke u seininu, u Japanu. Transformisao je malo taj žanr kao što je, na primjer, Jojo. Transformisao istovremeno i shonen i seinen. Dobra stvar, kao što i sam naslov kaže, radi se o vanzemaljcu parazitu koji je došao sa svojim drugim vanzemaljcima da nekako zavlada našom zemljom. Htio je da zaposedne našeg glavnog junaka, ali iz nekog razloga nije uspio da mu zaposedne um i tako da mu ukrade cijelo telo, već se zaglavio u njegovoj šaci. I sada i parazit i naš junak pokušavaju da žive u nekoj simbiozi i da nekako nađu kompromis u smislu da se bolje razumeju i da zapravo mogu da žive zajedno. Ne moraju da jedno drugog unište da bi živjeli zajedno na zemlji. Kratke stvari, ima samo 8 voljuma, skoro je izašao novi engleski print koji je potpuno u koloru. Vidjela sam kako izgleda fascinantno, mada ja sam uvijek onako fan crno-belog, tako da ja sam srećna s ovim svojim izdanjem crno-belim. Ajin, obožavam ovaj seinen naslov, igra mačke i miša. Ima elemente fantastike u priči koje ja obožavam i na kojima ja radim u svojim nekim budućim pričama. Dosta me je dodatno inspirisao za te moje neke priče. Crtež je opet detaljan, drugačiji. Ima anime adaptaciju koja je 3D. Nije najbolja u smislu tog vizualnog, ali koliko razumijem po priči je prilično dobra. Opet, ja preporučujem mangu. Ima samo 17 voljuma. Priča je zadovoljavajuća na kraju. Naš glavni lik i naš negativac su dve sukobljene strane koje igraju jedan ozbiljan šah. I obojica su onako prilično bez emocija dok igraju taj šah. Jedan kultni klasik Berserk, tako sam srećna što sada postoji i na srpskom kod nas. Ovaj voljum je kupljen mnogo pre nego što je izašlo naše domaće izdanje. Vidjet ću da li ću da skupljam dalje. Realno jedini ark koji bi želala možda da imam jeste taj Golden Age ark koji ja i dalje smatram da je najbolji ark u celom Berserku. Baš zbog načina na koji opisuje odnos između Gaca i Griffitha koji je naš glavni negativac. Ako volite dark fantasy, dobar fight i jako, jako dobro psihološki razređene likove, Berserk je za vas. Također ima jako dobar crtež i Guts prolazi kroz
toliko traumatičnih stvari i te traumatične stvari su toliko dobro odrađene. Nisu tu samo radi nekog šoka i fanservisa, znači sve je jako dobro smišljeno. Mnogo mi je žao što Miura više nije sa nama, ali nadam se da će njegov tim uspeti da završi Berserk, makar delimično onako kako je Miura želeo. Old Boy je također jedan klasik. Ljudi mi znaju Old Boy po fenomenalnom korejskom filmu, koji je onako jedan zaista, zaista masterpiece od filma. Film je čak bolji od originalne mange Old Boy. Meni je drago što imam ovo zato što je apsolutno autoprint, teško je naći. Drago mi je što imam nešto što me vezuje za taj film, ali generalno ako bi me neko pitao da li manga ili film, ja bih rekao film. Došli smo do jednog malog nemačkog dela, pošto ja sam imala jedan period života kada sam bukvalno samo na nemačkom čitala i kupovala mange. Jer sam obožavala nemački, čitala sam ga redovno i znala sam ga jako dobro. Trinity Blood je jedan od mojih omiljenih vampirskih naslova. Ikada skoro sam dobila prvi broj koji mi je nedostajao od prijatelja. Mnogo sam srećna, opet mu se zahvaljujem, hvala ti Miloše. Radi se dakle o vampirima, ali se radi i o kresnicima koji se zapravo hrane vampirima. I opet imamo određeni Vatikan order koji se bije protiv tih vampira. Imamo našeg kresnika koji je in kahoot sa tim Vatikanskim orderom, ali ni taj Vatikanski order nije baš čist, zato što između ostalog saznajemo da nisu baš svi vampiri, jel te, zla bića, imaju svoje fakcije, u tom smislu me podsjeća na Vampire Masquerade, tako da preporuku za ovaj naslov. Imam samo ovo prve dva, nisam ga mnogo dugo čitala, uglavnom radi se o deci koji imaju određene psihosposobnosti. To je otprilike sve što se sećam iz ovog naslova, znači moram da ga pročitam ponovo, ali s obzirom da sam zaboravila dosta nemačkog, ne mogu da ga čitam na nemačkom, moram da ga čitam online na engleskom. Acid Town, jedan od BL-ova koji preporučujem. Nažalost ne postoji na engleskom, ali ima online. Acid Town je između ostalog moje kolekcije zato što me mnogo podsjeća na Banana Fish. Spominju se mračne stvari, tipa silovanje i slično što se spominje u Banana Fish. Ovde je apsolutno to drugačije iskorišćeno, drugačije poenta, znači nije ovo kopija Banana Fisha drugačije, ali imate neke elemente. Lepi odnos između naša dva junaka koji su, da kažemo, prijatelji iz detinjstva, ali možda i budući par. Ima mnogo drugih likova koji su prilično zanimljivo razređeni. Mračna je priča, dobra je priča. Ako volite Banana Fish, dajte šansu ovome. Opet kažem, nije Banana Fish, ali podsjeća u nekim momentima. Tribal je opet jedan od naslova koji nisam čitala skoro 15 godina. Ovo je cela priča kompletirana u tri voljuma. Kupila sam ovaj naslov kad sam bila u Beču u nekom momentu, zato što me mnogo vizualno podsjećao na Soul Eater, a ja sam tad mnogo obožavala Soul Eater, volim ga i sada, realno mogla bih da ga ponovo čitam ili da ga gledam. Nisam jedno 15 godina nisam gledala i čitala Soul Eater, mogla bih da se podsjetim. Blood Plus, u prošlom videu manga kolekcije nedostalo su mi prva dva. Nisam uspela da ih nađem na nemačkom, kao što su ova trojka, četvorka i petica, ali uspela sam da ih nađem na engleskom. Ovo su bila autoprint izdanja Dark Horse-a, koji je inače izdao ceo Blood Plus i Blood Plus Adagio i još nešto. Želela sam prosto da imam ovu mangu, da kažemo, kompletiranu, zato što mi je anime i dan danas jedna od omiljenih anime ikada. To je bila jedna od prvih anime koje sam gledala. Jesu to vampiri, ali opet nisu to vampiri, potpuno drugačije. I ako čitate mangu i gledate posle anime, vidjet ćete da skoro nemaju nikakvih dodirnih tačaka. Znači, priče su apsolutno drugačije. Čak i neki likovi uopšte ne izgledaju isto kao u mangi. I naravno, anime je mnogo bolje. Ovo da vam kažem, ima prelepu muziku. Moj Bože, znači, kakve operske numere ima ta anime, kakve uvodne numere ima ta anime, znači, zaista je prelepo. Na primjer, treći opening je vizualno možda najlepši opening ikada po meni. Toliko ima specifičan vibe da je to neverovatno. Stare anime, ali dan danas jako dobro anime. To je bila jedna od prvih animea koja me potpuno šokirala sa nekim tematikama koje je imala. I kako je te tematike obrađivala i prikazivala. Ljudi koji su to gledali možda znaju na šta mislim. Ali da, ako niste gledali, stvarno bacite pogled, odlična je stvar. Između ostalog, grupa šifova koji se pojavljuje ovde je vizualno mnogo inspirisala moje maske iz knjige Pratnje. Trigan, popularan veliki naslov, ovo je nažalost autoprint, ali srećem ja ga imam. Postoji Trigan Maximum koji je, da kažemo, nastavak na ovo, detaljnija priča ovoga.
Postoji stara anime, ali sada postoji i novi remake anime koji apsolutno izgleda nenormalno dobro. 3D u tome je ono neverovatan, tako da preporučujem ili mangu ili anime, nećete se razočarati. Po nekim tematikama podsjeća na Rurouni Kenshina, iako realno nema dodanih tačaka, pogotovo što Trigun više liči na Cowboy Bebopa u smislu vizualnog, u smislu da je to neki Wild Wild West u cyberpunk apokaliptičnoj budućnosti, za razliku od Rurouni Kenshina koji je ono samurajsko realno doba. The Night Beyond the Tri-Cornered Window, pričala sam o ovom naslovu, spominjala sam ga kad smo imali večer sa smekarima sa Ginkom. Naslov koji je inspirisao Jujutsu Kaisen. To je sama Gaka Jujutsu Kaisena rekao. Bavi se znači takođe istrebljivačima, demonima, ghostbusterima. Samo što ima, znači prime se bijela. Znači ima prime se jaoja, međutim apsolutno nije ništa eksplicitno. Naša dva junaka koji su kao, jel te, u tom nekom skrivenom BL whatever vibe-u, oni bukvalno na kraju niti se drže za ruke, niti se ljubav, tako da nema ničeg toga. Najviše tih momenata postoji u prva dva voljuma, gde još uvijek saradnja čini da nije toliko strašna, morbidna i mračna. I kada se oni tek upoznaju i kada se generalno obojica kriju jedan od drugog, pa ono upadaju u neke čudne situacije. Međutim, nakon te faze, rane faze ove mange, ulazimo u jedan apsolutno morbidan, strašan svet ovih istrebljivača. Između ostalog spomenju se jako, jako realno određene sekte, koje podsjećaju na jako, jako realne postojeće sekte u našem svetu. Između ostalog, ovaj lik je bio u sekti kao dečak. Znači kao neko ko nije imao ni izbora da li da bude u sekti ili ne. I bio jedan od glavnih pripadnika te sekte. Odličan naslov koji ima veoma, veoma zanimljiv crtež. Koristi crno u svojoj mangi jako dobro. Postoji anime adaptacija ovoga i ja sam se tad ponadala da će kad izađe anime da će da izađe i englesko izdanje ove mange. Međutim, nije se to desilo. Samo postoji na nemačkom. Anime adaptacija nije loša, ali ja kažem, čitajte mangu. Mnogi delovi su zbrzani, neki su delovi izbačeni, tako da nije anime nešto što bih zaista preporučila, ali mangu zaista bih. Jedino za ljubitelje je, na primjer, Idolish Sevena. Ako volite, na primjer, Gakua i njegovog glasnog glumca, eto, ovaj možda možete gledati anime, zato što ovom liku daje glumac Gaku. Ovaj naslov Life je one shot koji se pojavio na mom community postu, ja mislim, za jedno od najlepših mangi koje sam pročitala u 2021. godini. Opet nema na engleskom, samo je na nemačkom izašlo. Jako lepa priča koja je zapravo toliko zanimljivo iskadrirana i koristi tako zanimljiv element da ispriča svoju priču. Koristi nešto banalno kao znakove na putu da bi ispričalo, jel te, neku, pa gotovo sudbinu između ova dva lika. Znači, ja živim za takve momente gde ono, koriste se neki banalni motivi i elementi da bi se ispričala priča. Tako da. Opet, dobar BL za ljude koji tek ulaze u BL. When Ember Shines in Neon Light, opet jedan BL od Ogarecu Tanake, koja je poznata po, između ostalog, Jaračin Beach Club, koji to nije za ljude koja će da zadrže svoju nevinost, iskreno. To je jedna parodija za nas iskusnije BL zavisnike. Poznata je i po Escape Journey-u, dobar naslov. Meni je nekako omiljeni bio ovaj When Ember Shines in Neon Light. Prosto dinamika ta dva lika mi je bila najzanimljivija i pritom nekako realno govori i o vršnjačkom nasilju i o prvom susretu nekog ko nije iste zajednice sa nekim ko jeste u toj zajednici i to prilično otvoreno. Pored imamo isto na nemačkom No Touching at All, zato što iz nekog razloga Yoneda Ko nije toliko baš dostupno na engleskom. Ima naravno Twittering Birds Never Learn to Fly ili tako nešto se zove. To je najpoznatiji naslov i postoji na engleskom. Međutim, često je autoprint, mislim, vraćaju ga inprint, ali često je autoprint. Taj naslov je jako dobar, ali je istovremeno jako težak i bavi se opet
jako teškim temama na jako realan način. Znači, između ostalog, bavi se i silovanjem maloletnika. Taj naslov je jako dobar ako ste u BL svetu i ako iz nekog razloga ne znate za taj naslov, što je prosto nemoguće. Ali ako ne znate za taj naslov, dajte mu šansu. Ako hoćete tek da uđete u BL svet, onda mislim da ovaj No Touching je to jako dobar. Opet, susret dva sveta i neki kompromis između ta dva sveta. Lepa priča. Ono, ništa da kažemo što nismo već nikada videli, ali jako lepo određeno. Kurogane je jedna od prvih mangi koje sam ikada kupila u svojoj kolekciji. Tada kada sam kupila i Case Closed, odnosno Detective Conan i Sayuki šta već, tada sam kupila u platou što je bilo bukvalno sve. Tamo je bilo 3, 4, 5. Cats i dvojku nikad nisam našla. Oni su autoprint. Del Rey je, ima jedno sigurno decenije više kako se više ne postoje kao izdavači. Ne znam da li ću ikad naći ta dva, volao bih da ih nađem zato što ovo je bukvalno samo pet voljuma manga i uživala sam čitajući je. Čudna mešavina Dororoa i Oštrice besmrtnika. I crtež je prilično dobar. Također ima elemente malo i Vampire Hunter D-a zato što ovaj njegov mač sa okom može da govori i da priča sa ovim našim samurajem koji ima ovu masku i ovaj dizajn toliko podsjeća na samu Tezuku, tako da veoma zanimljiv naslov. Ja malo crtež koji je apsolutno podsjeća na Oštricu besmrtnika, ako mene pitate. Ikigami, nažalost, samo tri voljuma su ikada izašli kod nas od ovog izdavača koji više ni ne postoji. Dobar naslov govori o tome, na primjer, kako jedan government pokušava da kontroliše svoj narod sa izgovorom da mnogi ljudi ne iskoriste svoj život i igraju se sa svojim životom i onda postoje kao teret državi. Napravljen je sistem da se u svakog čoveka ubaci neki čip. Igrom bukvalno tombole može se desiti da vas taj government izabere i onda imate bukvalno još samo 24 sata života pre nego što taj čip vas ubije. I na taj način to je neka filozofija ideja. Samim tim što svi mi znamo da nam je vreme ograničeno i da nam se život u svakom momentu može oduzeti, mi 100% iskorišćavamo taj život i doprinosima, jel te, društvu, državi, šta već, sistemu. Pratimo jednog agenta koji zapravo javlja ljudima kada imaju još samo 24 sata života i zapravo pratimo te priče svih tih ljudi i šta oni rade u svoje posljednje 24 sata života. One Room Angel, pričala sam o ovom naslovu detaljnije u videu o novogodišnjoj nabavci, tako da ću ovoga puta preskočiti. The Beast Must Die. Wow. Ovo je nemačko izdanje. Nema na engleskom, nažalost. Ovo je jedna od mojih omiljenih manhvi. Ikada. Planiram da uradim svojih top 10 omiljenih manhvi i definitivno ću pričati o ovoj manhvi tada detaljnije. Ovo, odmah da kažem, pripada bijelu i ovo je možda najeksplicitniji bijel koji ja imam u svojoj kolekciji. Ali je također jedan od najboljih bijela ikada. Ljudi koji me znaju, znaju da volim mračno, realno, volim misteriju, volim istraživanje. Volim kad je priča zapravo jako dobro napisana i kad su nam likovi fenomenalno razrađeni i kad imaju dobar odnos, dobru dinamiku. I to sve ova priča ima. A pored svega toga, izvrće BL naglavačke na neki način. Jer počinje priča tako što koristi bukvalno sve one poznate loše tropove koje jedan BL može da ima. Ali od samog početka na način kako je to kadrirano i kako je pisan dijalog, mi shvatamo da ovo nije jedan kliše BL. Da je malo drugačije, atmosfera je drugačija. I vrlo brzo shvatamo da su namerno korišćeni ti tropovi kako bi se oni izvrnuli i kako bi iz tih svih tropova proistekla jedna veoma realna, mračna, detektivska priča. Jer između ostalog ovdje imamo i misteriju. Vrlo ukratko, naš glavni lik pokušava da uđe u jedan fraternity na univerzitetu. Fraternity je stvar koja postoji na američkim univerzitetima i to uglavnom postoji na onim elitnim fakultetima gde imamo grupe ljudi koji prave svoje, ne znam, grupice i oni su zajedno, imaju svoje tajne, imaju svoje onako rituale, kad ko može da uđe, kad ko može da izađe. I uglavnom je tu da čuvaju jedni drugima leđa i da čuvaju tajne. I između ostalog ovaj univerzitet ima određeni fraternity, znači jedno bratstvo u kome se nalaze sinovi, čerke, bogataša, imućnih ljudi, ovo ono. I kao što mi generalno znamo, svi ti ljudi često nisu dobri ljudi i rade jako loše stvari i vrlo lako se izvuku
i ne budu kažnjeni iako su počinili raznorazne stvari zato što su im leđa zaštićena i drže policiju, političara i ostalo ovoma. Naš glavni junak pokušava da uđe u to bratstvo kako bi otkrio ko je na neki način, ne na neki način, nego ko je zapravo ubio njegovu sestru. A njegova sestra je zapravo bila žrtva silovanja nekoga iz tog bratstva. Ono što je meni bilo fascinantno u tome je kako je, na primjer, prikazana ta scena i kako su prikazane neke druge posle scene, kako ovaj autor apsolutno zna da razlikuje nešto ozbiljno kao silovanje i nešto, da kažemo, što je fan service za nas, ono kao je, njih dvojica sad imaju neki odnos. Pritom i taj odnos je veoma zanimljivo kadiran i prikazan. Ajdem da se vratim. Znači, njegova sestra je bila žrtva silovanja i nisu oni nju ubili u tome. Već je ona izvršila samoubistvo. Zašto? Zato što je pokušala da ih privede pravdi, ali naravno niko je nije verovao. Zato što je u realnom životu jako teško dokazati da li ste žrtva ili niste. Ono što se meni mnogo dopalo ovde, koliko poštovanja je ova mangaka prikazala sve to. I jedna rečenica je u fazonu bila kao, ajde to što se desilo njoj, sve to okej. Okay. Ali nakon toga što niko nije verovao i što su očigledno želi da to zataška i sve to, taj moment kad su pljunuli na njenu hrabrost da se ona bori protiv njih i da kaže da je se to desilo, pošto to, ne znam koliko ljudi razumeju koliko je teško priznati da vam se tako nešto desilo i da to sad svi znaju, to je poniženje. I da su ti ljudi koji joj nisu verovali i policija koja nije pomogla i sistem koji je ono odbacio, oni su svi pljunuli na njenu hrabrost i zbog toga je ona sebi odužila život jer to ona nije mogla da ponese to dodatno poniženje. I sad ta njen brat koji je za to vreme bio u vojsci, pošto u Koreji imaju obaveznu vojsku, on se vraća zbog toga što mu je sestra mrtva i onda kreće da istražuje i sazna da je to bratstvo u pitanju i sad pokušao da uđe u to bratstvo. I kako bi ušao u to bratstvo, mora da ima preporuku, da ga neko preporuči. I onda tu sreće ovog našeg drugog junaka, koji na prvi pogled namerno kadriran, odnosno namerno prikazan kao tipičan loš seme, jedan bezosećan lik. Da bismo mi onda vrlo brzo kroz priču saznali da on zapravo pravi psihopata u smislu registrovan, znači u smislu imamo doktore koji govore o njegovom slučaju, znači on je klinički zaista psihopata, što je meni bilo fenomenalno i zanimljivo zato što mangaka se potrudila da nam prikaže sve testove koje je on prošao, da nam objasni šta to znači, šta je psihopatija, koji nivoje psihopatije postoje, kakav je njegov život, činjenica da ne sanjaju boji nego crno-belo, koji su njihovi strahovi pošto velika je zabluda da psihopate nemaju osjećanja i tako dalje, neke druge stvari. I da pritom odnos njih dvojice, znači njih dvojice su, da kažemo, endgame, znači oni će da se smuvaju na kraju. Pritom odnos njih dvojice bude zdraviji i zanimljiviji nego većina drugih bijelova. Tako je dobro određen taj lik psihopate. Tako su dobro određeni ljudi oko njega kako oni reaguju. I oni koji znaju da je on, znači klinički registrovan psihopata, i ljudi koji ne znaju. I mnogo je cool i zanimljivo vidjeti kako taj naš glavni lik otkriva te stvari i kako se nosi sa tim stvarima. Zato što njih dvojica na kraju rade zajedno kako bi na neki način uništili i osvetili ste bratstvo. Naravno, psihopata naš to radi iz svojih nekih razloga koji tek posle otkrivamo šta je to sve. A naš glavni drugi lik, normalni lik, radi iz svojih drugih ličnih stvari. Tako da, evo, ja sam sad već i mnogo detalja rekla o ovom naslovu. Možda vam to sve delo jako čudno i bolesno, ali toliko je naslov zanimljiv. Znači, samo ako uđete otvorenu gumu u ovo, i ako uspete da preživite nekih prvih nekoliko čaptera, da se stvarno događaju neke jako teške diskutabilne stvari, i ako vam ne smeta posle eksplicitni fan service, ovo je jedna od najboljih stvari ikada. I jako sam srećna što ovo imam i verovatno ću ga sakupiti cijelo na nemačkom, jer why not? Prema što krenem sa drugim redom glavne police, ajde da samo na brzaka pređemo preko ovih naslova. My Neighbor Seki, pričala sam o njemu u nabavci za sajam knjiga, također dobila na neki način od Foxy za poklon. Black Cat, dobar stari shonen, nažalost out of print, ali može se čita na
Netu, Inuyasha, popularan, zapravo shonen, nije shoujo, ja sam mislila da je shoujo, ali je shonen, od Rumiko Takahashi, poznata mangaka. Imamo mitologiju, imamo folklor, na neki način je isekaj, ali jako dobar, dugačak naslov, preporuke. Identity, isekaj, to je zapravo korejska manga, pošto Tokyo Pop u svojim starim danima je izdavao korejske mange. Jedan od najpopularnijih, koliko razumem, tih starih korejskih mangi. Naš lik igra neku igru gde kad uđete u igru, apsolutno ste tu, postojite u igri. Bestiarius, novo izdanje Darkwooda, od istog mangake koje je radio Skrovište i Zelenu krv. Tokijski osvetnici u izdanju Čarobne knjige. Pročitala sam celu mangu. Iskreno, zaista je kraj bio očajan. Po meni. Ja sam se čak u nekom momentu, sad neću da baš spoilam, ali u jednom momentu sam se čak ponadala da je onaj kraj zapravo neka poslednja vizija našeg glavnog junaka pre, jel te, njegov svršen čin, ali ne, nije to bilo tako. Generalno, manga je počela okej, sa dobrim idejom, ali kako je išlo, tako je postalo sve onako gore i gore, priča se ponavlja non stop. Dopali su mi se neki plot twistovi pred kraj, cijela ta ideja sa Mikeyjem i zašto je on takav ovo ono, to mi je bilo cool, međutim volao bi da je to malo bolje određeno, iskreno. I volio bi da je Mikey kao sam lik bolje određen, zato što u nekom momentu sam bila u fazonu kao ne razumijem zašto su svi toliko vezani za tog Mikeya. Mislim, okej, okay, zanimljiv je lik, ali zaista nije toliko fascinantan, ne znam zašto ga svi vole, no ja bi pre ono, pratila Drakena nego Mikey, ali dobro. Mama preplanila devojka, odnosno Mama Peach Girl, staro izdanje Algoritma, stari shoujo, mislim, prepun tropova i klišeja, meni je bio smiješan, pogotovo kad sam ga čitala ovako na hrvatskom, na domaćem, apsolutno mi je bilo smiješno, uživala sam, ništa specijalno, ali eto. Zanimljiv ljubavni trogo i mislim, devojka koja je negativac ome, apsolutno onako, toliko cringe over the top negativac da je ono, u nekom momentu misliš da čitaš parodiju, realno. Na shoujo. Maximum Ride, to je znači adaptacija James Pattersonove serije knjiga koja se također zove Maximum Ride. Imam nešto na engleskom, neki voljumi su na nemačkom, onda ostatak pričam na, kao u obliku knjiga. Volela sam taj naslov, nisam mu se vratila zato što ono, u nekom momentu sam shvatila da to više nije za mene. Čitala sam ovo kao mali tineđer i onda kao starije. Nije više za mene, pogotovo što kako je išla priča, tako je opadao kvalitet, tako da, ono. Imam sad ovu kolekciju, ne znam šta ću s tim, ali eto. Nisam stigla da snimim do kraja video pre moje fizikalne terapije, tako da eto, vratila sam se da završim snimanje. Nažalost, sada imamo samo veštačko svetlo. Nadam se da će to biti okej. Okay. Ajmo da nastavimo dalje. Silent Voice, imam box set za to. Izašao je kod nas kao oblik glasa. Pričala sam i ranije, mnogo lep naslov o vršnjačkom nasilju, o susretu dva sveta, devojke koja je gluva i momka koji je njen bivši, bully što bi se reklo, i razumevanje ta dva sveta. Zaista dobar naslov za školske biblioteke. Ono što je zanimljivo, ovaj box set dolazi uz poster koji reklamira drugo delo ove iste mangake, To Your Eternity, koji zapravo je da čekam da počnem da gledam, da čitam. I sa druge strane, lep posteri iz Silent Voice-a. I također, pored postera dolazi i sa kopijom sveske koju je naša glavna junakinja koristila kao način komunikacije. Što je jako slatko. Bukvalno su to rečenice iz same mange. Tako da, tako izgleda box set. Ono pored imamo Go with the Clouds North by Northwest. Već sam pričala o ovom naslovu. Radi se o momku koji ima određene sposobnosti, može da komunicira sa mašinama, pa na primjer između ostalog razgovara sa svojim kolima. I drugim ljudima koji imaju na izgled slične sposobnosti. Ova manga je posebna i zbog zaista prelepog crteža koji dolazi do izražaja kada u drugom voljumu onako skrećemo saradnje koja je zapravo jedna detektivska misterija i krećemo u obilazak Islanda. Naš glavni junak je, da kažemo, mladi detektiv, a glavna misterija je to da li je njegov brat, koji izgleda ima neke čudne sposobnosti, čudnije od njega, od glavnog junaka, da li je on počinio određeni zločin i gde se sad taj njegov brat nalazi. Pored imamo jedan divan one shot God's Lie od Kaoru Ozaki, nju sam spominjala kao mangaku koja poput Tatsuki Fujimota ume da baš onako iskaže emociju. Na prvi pogled liči na emocije koje prouzrokuju Ghibli filmovi, ali je zapravo drugačije. Drugačije i kadrira i crta te emocije i drugačije koristi dijalog da bi iskazala te emocije.
Zaista divan autor. Osim The Gaslight, na engleskom se od nje može naći i Golden Sheep. Nažalost, Immortal Rain, koje je njeno zaista remek delo, više ne postoji na engleskom. Postojele je Tokyo Pop izdanje nekada davno, koje zapravo nikad nije ni do kraja odštampano, odštampano je samo prvih 8 voljuma. I ja sam uspela tokom ove 2 godine da zapravo sakupim tih 8 autoprint voljuma, ali zaista bih volala da u jednom momentu Ameriku uzmu ponovo licencu za Immortal Rain. Ali da, The God's Lie, ako želite bilo kakav one shot manga da pročitate, preporučujem ovaj. Prava mešavina žanrova i ima i jako tužnih i mračnih momenata i jako srećnih i komičnih momenata. Pritom, kao što sam rekla, veoma emotivan naslov sa njenim specifičnim lepim crtežom. Ono, pored jedini Satoshi Kon u mojoj kolekciji Tropic of the Sea, malo podsjeća na onaj naslov Children of the Sea, ali se više bazira zapravo na odnosu sirena i ljudi na jednom određenom malom ostrvu i kako se te sirene pojavljuju u njihovoj istoriji i kako zapravo utiču na život na tom ostrvu. Opet, ako ste gledali bilo koji film Satoshi Kona, znate njegovo specifično ludilo i njegovo specifično režiranje priče, tako da ono, ako su vam se dopali njegovi filmovi, dopašće vam se i ovo. O samo Tezuka, One Shot at Twin Nights. Tezuka je bio ispred svog vremena u svakom smislu te reči. Neretko se kroz njegova dela provlače pitanja o dženderu, odnosno rodnoj ravnopravnosti, generalno o identitetu, neretko se čak govori i o LGBT Q zajednici. Ovaj naslov je veoma zanimljiv, apsolutno u njegovom stilu, na jako lep način govori o blizancima, princezi i princu i o tome kako treba prevazići predrasude i gledati ljude kao na individue, a ne kao deo nekog sistema koji je već predodređen. Ovo ovde je moj mali Zelda shrine, Zelda kutak. Ako ste ljubitelji igrice Legend of Zelda, obožavat ćete ove mange, pogotovo The Twilight Princess. Odlično određena priča, što je logično pošto je mangaka dobila priliku da razvuče priču na 11 voljuma, 11 je poslednji i ostavila sam čak prostora za njega ovde da ga kompletiram. Pored Twilight Princess zaista je dobar Four Swords. Ostale adaptacije su prilično kratke. I mislim, slatko je za svakog ko voli lore i za svakog ko, jel te, veruje da su sve tigrice povezane. Dolazimo do zaista starog kutka ovde. Aishel 21 i Bleach su neke od prvih mangi koje sam ikada kupila sebi, što se i vidi po tome kako je, na primjer, ovaj Spine izgledao. Aishel 21 je jedna retka manga koja govori američkom futbalu. Jako dobra, to je, ja mislim, prvo delo Yusuke Murate koje je sada poznat po tome što crta One Punch Man. Jako je meni zanimljivo kao umetniku da gledam kako se njegov stil menja od prvog do, ja mislim, 30 nekog voljuma gde se završava ova priča. Super priča, glavni junak, veoma simpatičan i jako je onako prilično generičan sada kad se gleda. Naprimjer, ja uvek kada vidim deku iz My Hero Akademije ili onog glavnog tipa iz Reborna, uvek se setim scene iz Aishield 21-a i u fazonu sam kao, ha, da, svi ti likovi su inspirisani scenom iz Aishield 21. Bleach, kao što sam spominjala ranije, u to doba kada sam kupovala ove mange, kupovala sam samo omiljene voljume. U voljumu 36 i 37 je onaj kratak arc gde se otkriva prošlost vezano za Aizena i za sve ostale, jel te, pripadnike Gotela 13 koji su da sad, da kažemo, u sadašnjosti prognani. A ljudi koji su čitali i gledali Bleach znaju o kome govorim. Također mi je mnogo drago što se na jednom coveru nalazi ovaj lepotan. Mi smo ga uvek, ja i brat smo ga uvek zvali Lep i mnogo ga volim kao lika, a na drugom voljumu se nalazi i Shinji koji mi je bio dugo omiljeni lik. Pored Shinji zaista volim Gina. Odmah pored je Death Note, po meni zaista obavezna manga ako želite da ulazite u svet mangi, znači nekako, što bi se rekla, obavezna lektira za sve koje žele da se upoznaju sa mangom. Zaista dobar serijal, critically acclaimed, što bi se reklo. Dosta ljudi ne voli drugi deo ove priče. Delimično mogu da razumijem, ali po meni od početka do kraja zaista savršen naslov. I detaljno sam o tome govorila i o razlozima zašto mislim to. U prvom, ja mislim, Q&A na ovom kanalu, stavit ću ovde thumbnail pa možete da pogledate. Mislim da su ti vide čak i timestampovani pa možete brzo čujete moje detaljno objašnjenje zašto mislim da je jako dobro što se ono što je spoil, što neću joj kažem šta, ali ono što se desilo na sredini, dobro je što se desilo i zapravo je učinilo da ovaj naslov
evoluira u stvarno nešto dobro. Pored imamo mog omiljena Banana Fish kompletiranog, jedna od prvih manga koje sam ikada kompletirala. I mnogo mi je drago što je anime i uspeh anime zapravo učinilo da Ameri ponovo obnove licencu i da zapravo odštampaju ovo, pošto je ovo bilo godinama autoprint. Ne znam više što da kažem za ovaj naslov, planiram jedan opširan video vezano za to, znam to sam pričala ranije, ali sada zaista je taj video u završnim fazama, tako da će definitivno da izađe. Ogromna preporuka, također zanimljivo je s umetničke strane, zato što, na primjer, likovi skoro uopšte ne izgledaju kao na kraju serijala kako su izgledali na početku. Prosto ovaj Akimi Yoshidin stil se toliko razvio i danas je veoma prepoznatljiv, ali na početku je mnogo, mnogo ličio na Akirin stil crtanja. Ovde između je jedna anomalija, ali zapravo ima logike zašto je Selingerova knjiga ovde, zato što u ovoj zbirci postoji priča Perfect Day for Banana Fish, koja je zapravo glavna inspiracija za ceo ovaj Banana Fish serijal. Tako da eto, stavila sam ga tu. U ovom ovde ćošku imamo Astra Lost in Space, jedan od mojih omiljenih naslova, i to je prilično kratak, samo 5 voljuma, i u tih 5 voljuma se toliko plot twistova desi. Tako dobro upoznamo likove kojih ima prilično dosta, i ima bukvalno sve što ja volim. Jako dobre likove, jako dobru dinamiku, misteriju i igru mačke i miša. I to se sve događa u svemiru. Jedan klasičan whodunit. Tegami Bachi imam samo prvi voljum, to sam mnogo, mnogo davno kupila, bila sam zaista pod utiskom prelepog crteža ove mangake. Ona je inače radila karakter dizajn za Dororo, za anime. Priča je jako zanimljiva, smeštena u svetu koji vizualno me i po vibe-u mnogo podsjeća na Digremena, zato sam verovatno i kupila ovaj volim, zato sam, ja mislim, i gledala prvu sezonu. Ja mislim da je prva sezona jedina sezona anime koja je izašla ovo. Naslov je kompletiran, ali nikad nisam završila ovaj naslov do kraja. A premisa je također jako zanimljiva, radi se o poštarima koji bukvalno prenose sve s jedna na drugi kraj sveta, koji je veoma onako zanimljivo određen, zanimljiva je fantastika u pitanju. Pored je specijalni voljum Naruta, 27. onaj što sam spominjala da se govori o Kakashijevoj prošlosti s Obitom. Pored je Fullmetal Alchemist, 23. voljum, jedan od prvih voljuma koje sam ikada kupila i zato je samo jedan ovde. U pitanju je onaj moment kada se Mustang bori sa Envijem, svi znamo ko je taj moment, makar oni koji su čitali. Pored je Ronin Kenshin, ne bih mnogo pričala o njemu, pričala sam dosta o njemu u onom videu gde govorimo o shonen žanru. Apsolutno jedan od mojih favorita, obožavam ovaj naslov. Dig Rayman, zapravo, mislim, možda i moj omiljeni manga naslov, definitivno je imao ogroman, ogroman uticaj na mene. Možda ne toliko po priči, koliko po vizualnom i načinu kadriranja i svemu. Znači, i dan danas se nije pojavio naslov sličan Dig Raymanu. Ima dosta, spominjala sam dosta ovde naslova u mojoj kolekciji koji onako imaju sličan vibe, možda atmosferu, ali nema naslova koji ima nešto što ima Dig Rayman. Prosto nemam da objasnim. Neka čudna, savršena kombinacija steampunka, cirkusa, religije. Zaista jedno specifično ludilo, opet govorila sam jako detaljno o njemu u video shonen žanru. Fali mi neki brojevi, trenutno je prilično teško naći neke brojeve zato što nije autoprint, nego prosto manje je tražen naslov, manje je poznat naslov. I to je nepravda što nije dovoljno poznat, ali prosto je manje poznat naslov i onda se prednost štampanja daje nekim drugim naslovima, što je sasvim logično, ali polako se vraćaju. U nekom momentu sam videla da se pojavio na Book Depository 18-ica. Samo što je bila tad 22 evra, ono kao ja, možda sam luda, ali nisam glupa. Pojavilo se sad skoro i 16 i 15, tako da sam ta dva, na primjer, naručila. Sad samo da imam sreće da mi zapravo dođu. Tako da polako ću da ga kompletiram. Jedan fun fact, prvi koji sam ikada kupila i koji sam mislila da ću jedinog imati, jeste bila dvojka i naravno, pogodite zašto, zato što je kanda na naslovnici. I onda sam odlučila kao ne, moram da skupim Dig Rayman. O Persona 5 mangi Mementos Mission sam pričala u onom videu gde sam govorila o svom putu u Budimpeštu. Mnogo sam srećna što sam ovo kupila. Odlična stvar za fanove igrice Persona 5. Dakle, ovo nije manga koja prati igricu, ovo je dodatak. Svratite na taj video i vidite detaljnije o čemu se radi. Drifting Dragons, isto je onako zanimljiv find. To je zapravo, da kažemo, food manga, koja zapravo mnogo, mnogo vizualno podsjeća na Ghiblija. Što je prosto bio jedan od glavnih razloga zašto sam je kupila. Imamo grupicu ljudi čiji je zapravo posao da plovi nebom.
Znači imamo te lude letelice kao što imamo u Ghibliju. Plove nebom i jure razno razne čudne zmajeve koji neki zapravo lično zmajeve koji su nam poznati, neki apsolutno ne liče. I naravno sve je u nekom steampunk fazonu koji ja obožavam. Pošto je food manga, naravno oni love te zmajevi, od njih jel te prave hranu, skupljaju resurse. Imamo čak i neke recepte kako od mesa zmaja napraviti nešto. Tako da ako volite, na primjer, Food Wars ili Delicious in Dungeon ili tako neke druge food mange, ovo će vam se garant dopasti. Pored je Monster, pomenuti koji jedva čekam da ponovo krenem da čitam. Definitivno ću ga sakupiti do kraja. Pored Monstera je Stravaganca. Ovo je bio, da kažemo, jedan blind buy. Mada je došao sa preporukom od moje jedne dobre drugarice koja me prilično dobro poznaje. I mogu da kažem da je pogodila. Priča se završava ova tri voljuma. Crtež me između ostalo apsolutno kupio. Prilično je onako mračna priča, pitanje je fantazija, neko izmišljeno kraljevstvo. U tom kraljevstvu ne žive samo ljudi, već žive i džinovi, patuljci, vile i slične stvari. Ali zanimljivo dizajnirano, nije baš onako klasično dizajnirano. I zapravo postoji misterija u cijeloj priči, a ona je iz nekog razloga, javljaju se slučajevi u tom kraljevstvu da ima dosta onako poludelih ljudi, odjednom onako patuljci, džinovi ili neke druge, da kažemo, nazovi karakondžule. Biće onako potpuno pošandrcaju i krenu da se ponašaju kao životinje bez razuma. I mi sada pokušavamo da otkrijemo tu misteriju. Naša glavna junakinja je, da kažemo, princeza jednog od kraljestva. I ona onako kreće u jednu političku misiju da udruži sva ta kraljevstva, patuljaka, vilenjaka i čega, da rade zajedno kako bi sredili tog glavnog neprijatelja. Jedina mana ovog naslova je to što ima fan servisa dosta. E sad, meni taj fan service mi nije toliko smetao. Jedino mi je smetao kada bi se pojavio u ozbiljnim, tužnim, mračnim momentima. Tad mi je bilo malo ono fazonu kao zašto je to tu? Želim da osetim tu tužnu mračnu emociju, ne treba mi fan service. Tako da to mi je glavna mana. Druga glavna mana je to što mislim da je mogao da bude mnogo duže. Generalno priča ima dobar kraj. Sva pitanja su odgovorena, ništa nije kao izostavljeno, ali ja prosto dosta sam se vezala za mnoge likove ovde. I bila sam ono kao vola bi da sam imala više vremena sa nekim od njih, zato što mnogi na kraju više nisu živi, nažalost. A u fazonu sam kao, stvarno imaju dobru dinamiku, stvarno su zanimljivi i volila bi da smo proveli više vremena sa njima. Tako da ono, da je, na primjer, ovo trajalo jedno desetak voljuma, bilo bi cool. I da je bilo samo malo manje fan servisa u tim nekim tužnim, mračnim momentima, bilo bi ekstra. Svakako preporučujem za ljubitelje fantazije i za ljubitelje lepog crteža koji eto ima mali fan servis u sebi. All you need is skill, Takeshi Obata, njegov crtež, zato sam kupila, takođe one shot je koji je inspirisao film The Edge of Tomorrow. Sliča je ranja kao u tom filmu, malo je drugačije, ali da je to preporuka. Pored toga imamo Jojo Čošak. Od Jojo trenutno mi je plan da sakupim ceo peti deo, zato što mi je apsolutno omiljeni. I plan mi je da sakupim neke omiljene momente iz ovih drugih delova, zato što stvarno ih ima previše, a i nemam potrebu da imam Jojo u manga formi, zato što mislim da je anime adaptacija odlična, bukvalno za svaki part, i mislim da je najbolje iskusiti JoJo u anime formi, gde imate i ludu muziku, i fenomenalne voice aktere, i zaista dobru animaciju. A o čemu se radi JoJo, jako je teško opisati, ja ću ponoviti svoj opis JoJo-a iz prvog videa svoje manga kolekcije, a to je da je JoJo prepun bullshita koji apsolutno funkcioniše i ima smisla i svaki deo je sve bolji i bolji. I svaki deo se na neki način povezuje za drugi i jako nema apsolutno nikakve veze. Generalno pratimo porodicu Joestar u njihovim bizarnim avanturama. Eto. Avanture se mogu dešavati, mislim, u viktorijanskoj Engleskoj, u mafijaškoj Italiji, u malom zatvorenom gradu Japanu, u rasističkoj Americi, u kaubojskoj Americi. Imamo vanzemaljce i svašta nešto drugo, tako da apsolutno je ludo, majke mi. Nije se još uvijek pojavila manga koja je slična JoJo. Kirohiko Araki je apsolutno neponovljiv. Norgam je jedan od mojih omiljenih shonena. Priznajem da sam napravila pauzu otprilike kada je mangaka, znam da je bilo negde oko 60 i nekog čaptera. I nisam se još vratila Norogamiju, ali zaista volim ovaj naslov. Ima odličan humor, ima odličnu akciju, prelep je crtež u mangi, prilično je dobra anime adaptacija. Jato je apsolutno odličan MC za koga ono
se vrlo lako vežete i plačete kada on plače, smete se kada on smeje. Glavna likuša njegova je takođe jako dobro razređena. Yukine je takođe jako dobar lik. Foxy mi je sad skoro rekla da se dodatno otkrivaju neke tajne vezano za Yukine, a ja sam u fazonu bila kao nemoj to da mi govoriš, samo ćeš me naterati da kupim dalje. Rekla sam sebi da ću da kompletiram prvih 10, zato što se tada otprilike završava ark sa Abyssom, kao ne želim da imam dalje, kao nemam prostora, nemam novca, nemam mi to raditi. Ali da, sad kad mi je to rekla, moram što pre da se vratim da čitam Noragami. I on ovde dan, Shoujo koji mi je vratio veru u Shoujo i vratio me zapravo u Shoujo žanru, pošto sam ja jedno dugo vreme bila raskinula sa Shoujo i bežala od Shoujo, jer mi je sve nekako bilo bez veze. I onda dan je Shoujo koji je zapravo shonen. Odličan character development ima ova naša glavna junakinja, princeza koja na kraju zapravo ujedinjuje sva kraljestva uz pomoć četiri zmaja. Sva četiri zmaja su tako dobri likovi. I Haka koji je od početka jasno da će on biti endgame. Na početku se kao čini da će biti nekih ljubavnih trougla, petougla, ali ne, mangaka je onako prilično jasno definisala ko je Endgame. Realno, ovo je možda jedna od rijetkih mangi gde apsolutno obožavam svakog lika koji se ikad pojavio. Zaista ne preterujem kad to kažem. Ne znam ko mi je draže i znam jedno vreme sam se mnogo vezivala za Kiju, pošto i on ima iracionalni strah od buba. Onda sam se jedno vreme mnogo vezala za Shina. On je takva jedna mica, obožavam ga, tako bih ga mazila i pazila i zvala ga Jole. Onda sam se vezala nenormalno za Jaehu i u fazonu sam kao, on je nekako, ja mislim, moj spirit animal, ipak. Iako je Kija deli nenormalan strah sa mnom, Jaeha nekako najbolje ga kapiram, on je tu i najstariji. I ima jako zanimljiv odnos sa Yonom i posle sa Hakom, ono. On ko ulazi u priču kao neko ko možda će kao da bude deo tog ljubavnog trougla, ali on vrlo brzo postaje neko ko zapravo želi da ih spoji, ali ne poistovećujem se ja sa njim zbog toga, već zbog njegove neke, da kažemo, backstorija, način na koji se ponaša, način na koji diluje sa teškim situacijama. Jaeha je mnogo cool lik. I onda na kraju sam se nenormalno vezala za Zena. Zeno mi je ono postao kao wow, Zeno, znači u isto vreme želim da ga šamarim, želim i da ga zagalim i da ga ono nikad ne pustim iz zagrljaja, znači zaista, zaista dobar lik. I on ovde dan je prelep naslov. Preporučivala sam ovaj naslov u drugim videima našim domaćim izdavačima. Znači, verujte mi, ako uzmete ovaj naslov, prodavaće se iako je Shoujo. Verujte mi na reč. Pored toga, jedan drugi moj omiljeni Shoujo from Far Away. Nažalost, ovaj naslov je autoprint. Uspela sam nađem samo dvojku. Ali svakako mi je drago što ga imam. Ovo je jedan od mojih omiljenih isekaja ikada. I jedan od realnijih isekaja. Naša glavna junakinja iz nekog razloga padne u fantazijski svet i ono što je meni stvarno dopalo već u prvom voljumu, imamo realnu poteškoću, to je da ona apsolutno ne zna jezik tog fantazijskog sveta i mora nekoga da se sporazumeva. I mnogo mi je lepo kako romansa između nje i ovog momka se razvija, tako da prelep naslov. Nažalost, nema ni anime adaptaciju. Da ima anime adaptaciju, možda bi mu obnovili licencu, možda bi bio popularniji, zato što mislim da je stvarno, stvarno jako dobar. Chainsaw Man, ne znam šta da kažem o Chainsaw Manu, što već svi ljudi nisu rekli, super naslov, nisam gledala anime, nisam imala vremena, u nekom momentu sam odlučila da neću da jedan isti naslov i gledam i čitam, jer prosto nemam vremena za to. Ja sam odlučila da čitam Chainsaw Mana i nisam se pokajala, uživam u Fujimotovom crtežu, u njegovom stilu pisanja. Za mene, iskreno, ovaj naslov je realno i završen. Kako se završilo, meni to super. Nisam još čitala dalje, posle 11. Kažu ljudi da je isto jako dobar posle 11. Kad se sakupi, krenuću da čitam, ali da, zaista volim ovaj naslov, obožavam Akija. Želela sam da mu uzmem Nendoroid, ali sam se malo razočarala kako su ga uradili. Mogli su da urade Boga Oca s njim. Mogli su da mu daju, jel te, spoil, pušku za glavu i svašta nešto drugo. Mogli su da mu naprave da nema ruku, mogli su da mu daju prokletu grudvu, nešto, nemam pojma, mislim, uradio su ga toliko basic da mi je ono bilo kao, ej, iz principa neću da naručim. Nendoroid je jako mi jak i postoji jedan od omiljenih likova ikada. Jako dobro napisan lik. Ja mislim čak najbolje napisan zajedno sa Denjijem u celoj ovoj priči. Black Butler, stari naslov, imam dva voljuma koje govore o prošlosti
Sila, jednog od naših glavnih junaka. Tad se otkrivaju neke misterije, zato sam ih uzela. Jako cool naslov, dešava se u viktorijansko doba. Sil je naslednik porodice koja je oduvek čuvala kraljevsku lozu iz senke. Ima pakt sa demonom, koji je naš Sebastian, naš jelte Black Butler. Imamo Grim Reapera koji su apsolutno ludi. Ja sam prvi dodir sa ovim naslovom imala sa animeom i to sa engleskim dubom i apsolutno sam uživala. Nisam mogla da verujem kako su dobar dub uradili. Eternal Sabbath od mangake koja je poznata po velikom shoujo naslovu Mars. Eternal Sabbath, o njemu sam pričala u video u onom manga shopu, onoj nabavci. Stavit ću thumbnail pa bacite pogled na to. I došli smo do poslednje police. Ova polica je posvećena svim mojim maturim naslovima koji su autoprint i koje sam uspela neke da kompletiram, neke da skoro kompletiram u proteklih 2 godine. Case Closed, odnosno Detective Conan, vidite koliko je staro, izbledile su ove rikne, ništa se ne vidi. To je bukvalno kupljeno 2007. Prva moja manga. Tada nisam znala kako da čuvam mange, pa je ovo sve izbledalo. Ali unutra je super i dan danas mi je jedna od omiljenih mangi ikada. Detective Conan me uveo u manga i anime svijet. Ja sam odrastala uz Agatha Christie, Sir Arthura Conan Doyle i sve što je moguće bilo detektivski. Ovo je jedna fenomenalna detektivska priča koja i dalje fura, znači bukvalno kao i One Piece, nikad se neće završiti. I ovo su svi ti voljumi koje sam tada kupila. Razmišljala sam da li da nekako nađem dvojku i trojku, sada ih je malo opet teško naći, a i generalno nemam potrebu. Zamislite sad da kupim dvojku i trojku, da su one super sa riknama i da mi onda štroće, to ne bi bilo okej. Okay. Pored toga sa Yuki Reload, kao što sam spomenula, to je nastavak sa Yukija. Imam samo trojku koju sam isto tako random kupila zajedno sa Case Closed-om. Može da se nađe, da kažemo, relativno lako ovaj naslov koji je autoprint, ali ja se nekako nadam se da će da urade re-release, kao što su radili ovaj prelepo novo izdanje sa Yukija. Nadam se, ali gubim polako nadu, nisu najavili još to, a prošlo je mnogo od sa Yukijem. Etc. Također random voljom tada kupljen. Pokušavala sam nađem prvi voljom, ali nisam uspela. Našla sam samo na sajtovima koji šalju samo za Ameriku, ne šalju negde za Evropu, pogotovo ne šalju za Srbiju, tako da suzica. I sada spomenuti Immortal Rain, koji mi je apsolutno, ne mogu da verujem da sam uspela da sakupim ovo. Ja mislim da mi je omiljeni šođo. Apsolutno. Također, opet nema anime adaptaciju Dima, ja mislim da bi bio apsolutni kultni hit. Radi se, jel te, o Immortal Rainu, odnosno o besmrtnom Rainu, ovom ovde, koga kroz, ne znam, vekove jure, jel te, plaćenici kako bi ga zatočili, prodali The Highest Bidderu, otkrili njegovu tajnu, otkrili zašto je on besmrtan i šta već ovo ono. Naša glavna junakinja je jedana od tih plaćenika, susreće se sa njim i onda kreće potpuno ludilo, upoznaje se s njim, njegovom prošlošću. Glavni negativac je zapravo razlog zašto je on besmrtan. Jedan od razloga zašto je negativac učinio njega besmrtnim je to da naš negativac ne bi bio usamljen, pošto je on besmrtan. I to se zvuči možda jako glupo, ali je zapravo fenomenalno. Kaori Ozaki zaista piše dobre likove i veoma su emotivni likovi. Jedan od mojih omiljenih ljubavnih parova su ovo dvoje ovde. Na voljumu 8, koji je zapravo poslednji voljum koji je Tokyo Pop odštampao, a ima ih, ja mislim, ukupno 11. Oni su, ono da kažemo, klasični enemies to lover, ali je Kaori Ozaki tako dobro opisala njihovu dinamiku, da je to nešto nevjerovatno. Prosto, toliki character development oni imaju i toliko su u početku neprijatni i zapravo nesimpatični likovi, a na kraju su tako dobri, tako dobar tim. I ima, opet, davno sam čitala ovo, treba ponovo da čitam, ali uvek ću upamtiti jednu scenu između njih dvoje koja me apsolutno svaki put me onako ubije u emociju. To prosto ne mogu ni da opišem kako dobro Kaori Ozaki piše emocije. Evo je ovdje to neka scena, neću baš da spoilujem, ali. Tako da zaista pružite ovom naslovu šansu, dajte mu vremena da zaživi, znači više od jednog voljuma, više od dva voljuma, nećete se kajati u ova scena. Ljudi koji su čitali znaju na što mislim i zašto je ova scena tako bitna i tako teška, ali da. Fenomenalan naslov, sad sam se raznežila kad sam se sjetila, znači sad ako ne sednem i krenem da čitam ponovo, znači ne zovem se ja Jelena. Da, Immortal Rain, lako se nalazi na netu, pročitajte, nije dugačak naslov. Pet Shop of Horrors, jedan od mojih omiljenih horora, ikada horor po mojoj meri, toliko je creepy, toliko je prelep. Pričala sam detaljno o njemu u videu gdje govorim o Hokusai Kabukiju. Ako volite Excess Holika, ako volite Mononoke, ako volite Natsume Book of Friends,
taj fazon, ovo je za vas. Pritom ako volite malo horora, apsolutno je za vas. Ima dobru anime adaptaciju, doduše to je samo ova, pa ima ja mislim 4 epizode. Ali radio ga, koliko se sećam, Madhouse, dakle ima ludu animaciju i stvarno je dobro. I krivo mi je što nisu odradili bukvalno ceo manga serijal. Ova mangaka je uradila i Pet Shop of Horrors u Tokiju, što je, da kažemo, spin-off nastavak. Pošto ovaj prvi se događa u Americi, u kineskoj četvrti, i taj nastavak se događa u Tokiju. Tako da, eto, preporučujem Pet Shop of Horrors, nažalost opet autoprint naslov. Peacemaker, Kurogane, jedna od verzija Shinsegumija, meni mnogo drag naslov. Jedan od retkih naslova koji se ozbiljno bavi Okitom Sojijem i njegovom bolešću. Njegovom borbu sa tuberkulozom. Gerard and Jacques od mangake koja je radila moj omiljeni Ooku the Immer Chambers. Ovo je BL, inače je ta mangaka poznata po BL-u, ali Ooku nije BL, tako da nemojte se plašiti, čitajte Ooku. Ali Gerard and Jacques, jedan od mojih omiljenih BL-a, jedan od retkih BL-a gde mi ne smeta ogromna razlika u godinama, mnogo je dobro odrađeno i smešteno je u Francuskoj pred revoluciju. I prilično je cool, mislim, tu je taj njen crtež, tu je ta njena komika, njen dijalog. I ona takođe ima jako specifičan način prikazivanja emocije. Tako da da, preporučujem. I mnogo sam srećna što sam uspela da nađem ovo je kompletirana priča. Sigurden 3, imala sam dvojku, trojku, četvorku. To je manga koju sam isto tako random kupila zajedno sa detektivom Conanom i sa Yukijem. Te 2007. Uspela sam da nađem Keca skoro. To je adaptacija igrice, jako cool nacrtana i jako cool priča. Opet imamo raznorazne vrste ljudi u ovom fantazijskom svetu, imamo magiju, imamo svašta, znači jako dobra stvar. Diabolo, jako zanimljiv horor, kompletirana nova tri, imala sam ovaj prvi što se vidi po mojoj rikni. Našla sam ova dva, uspela sam da ga kompletiram. Radi se o dva brata, naravno gde god imamo braće, sestre, u mangama ja se uvek vezujem za to jer ja imam mlađeg brata. Sibling love je meni mnogo bitan faktor u mangama i animeima. Obojica su, da kažemo, na neki način prokleti, jer kada postanu punoletni sa 18 godina, nešto u njima će da se probudi i oni će postati, jel te, kao đavo, taj neki fazon. I sada njih dvojica, pošto su svesni toga, pokušavaju da nađu način da raskinu tu kletvu pre nego što jel te stariji brat napuni 18 i ne poludi. Cool stvar, ono što je meni bilo jako zanimljivo je to što je ovo urađeno od strane dve mangake i što su se bukvalno podelile. Jedna je crtala jednog lika, druga je crtala drugog lika i imali su taj neki fazon što me mnogo podsjetilo na naše dve domaće mangake. Njihov intervju sam radila isto na kanalu, možete pogledati thumbnail, ću staviti ovde. Tako da, veoma zanimljivo sa tehničke strane isto pogledati ovaj Diablo. I poslednja manga na ovoj polici, Candidate for Goddess, prva meka u mojoj kolekciji. Imala sam dvojku, opet prepoznaje se po rikni. Ovo je nažalost sve što je izašlo iz ovog naslova, zato što je cancelova naslov u Japanu. Znači ima samo 5 voljuma. Meni je bio mnogo cool, neka čudna mešavina Eve i Gundama, gde su likovi nekako predodređeni i emotivno se vezuju za svoje robote i za svoje partnere s kojima pilotiraju, odnosno sa mašincima koji se bave tim mekama. Ja obožavam meku, ovo mi je drag naslov. Kod je ovaj dvojka je kupljena kad i Detektiv Conan i sve to i sećam se tačno da sam, ovo je prva manga koju sam koristila za precrtavanje. Sećam se da je 13-godišnja ja bila apsolutno fascinirana ovim crtežima ovih meka. Pogotovo ovim ovde crtežom, ovo se sećam da sam precrtavala, ovo mi je bilo toliko cool. Tako da da, veoma nostalgičan naslov. Nije remek delo, nažalost, nije nikad završeno, znači cancelovanje, ali ako vas zanima, možete ga naći lako i pročitati. Ova mangaka je takođe poznata po Dian Angelu, tako da preporučujem i taj naslov. A ako ste već čitali, evo, Dian Angel, onda možete pružiti šansu i Candidate for the Goddess. I eto, to bi bilo to. Pokušala sam da kažem ipak par rečenica o svakom naslovu, ali trudila sam se da ne dužim i da ovo ne bude previše dugačak video kao prošli put. Vidjet ćemo sad u editu kako će da zapravo izgleda ovaj video i koliko će dugo trajati. Ja se svakako nadam da ste uživali, da ste možda čuli za neke nove naslove, da ste možda dobili neke korisne informacije kako skupljati kolekciju, kako čuvati kolekciju. Ako imate bilo koje dodatna pitanja, tu sam u komentarima, trudim se da odgovorim na apsolutno svako pitanje. Takođe, ako imate neke preporuke, dajte mi preporuke. Ako imate neke savete gde mogu da nabavim neke voljume koje mi fale, takođe mi recite. I recite mi koje biste vi mange volili da imate u kolekciji koje možda nisu dostupne
u fizikalnoj formi na engleskom ili nekom drugom jeziku. Ako ste uživali u ovom videu, kliknite like, ostavite komentar, subscribe-ite se na kanal. To će mi mnogo pomoći da nastavim da pravim zanimljive videe. I ne zaboravite da bacite pogled na Patreon, ukoliko ste u mogućnosti, eto, podržite i tako kanal. Ukoliko ne, svakako se vidimo u nekom od narednih videa. Hvala vam još jednom na podršci i vidimo se sljedeći put. Ćao, čao!